A šta misliš, Dušane, da li su možda neprijatelji MMA boraca ovo namerno podmetnuli Darka Lazića svojim podgledom da truje ove... On stalo priča afirmativno o kamenjarkama ovo. Ma oni meni sumnju, brate, da ga nisu ovde ubacili da truje ove MMA borcove, dobre momke. Ovi sve, ti sve pričaš ovo, moz, sklanja on sve, ja volim On Miško kontra. Polje, on sve kontra, ja ovi. On Pa zema granine. pravaj, mala, šta te go... Možda su ga ubacili ovi, Možda je možda on... je strani element ovaj. Kaže, brate, ajde dođemo nešto te pitamo, kažem. Kaže, ja dolazim tu, on kaže, može nešto uzmemo naš kao na ler, na trafici, da uzmemo cigare i ovo ono. Ja kažem, brate, nije takva, znaš, ovaj politika, ovo naš trafike, ne možeš da uzmeš ništa, razumeš? I ja se okrećem, idem ja, kažem, ćao, brate, idem ja, i on kao, šta bre, ne mogu se seljačinu jedna, kaže on meni. I znači, ide ka meni, brate, buzdon. Šta ja sad da mu radim? Ja ne mogu da znam da će on sa mene da razumeš? Da mi samo što kaže, ja, brate, njega, krošeo, bam, on pada dole, brate, a ovaj drugi visoki, zna se bije, brate. Kreće da mu udara, ja mu ulazim u noge, on kolo me pogodi ovde, brate, ali ja ga dinem, brate. Dinem ga, istresam ga dole, izvrtam ga još dva puta, brate. I ulazim onako u trafiku, ja se zaključavam krve, ruke, perem ruke, izlazim napolje, ovaj visoki prvi u svakoga vuče. Eko, jebem li vas sustav, eko, marš da vas negadam više tu, nikada niste došli, brate. Još energije, još fokusa, još snage. Bivaj, probudi sfer u sebi. Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, dobrodošli u novi podcast. Ja sam Darko Lazić, a imaću danas dva specijalna gosta. Prvo ću predstaviti doktora Miroljuba Petrovića. Miroljube, još jednom hvala što ste pristali na poziv. Hvala doktore što si me pozvao i bit će mi zadovoljstvo u tvojom podcastu da ponovo učestvuje. Da. Drugi gost, niko drugi nego Dule Ilić Dušan, MMA borac iz Ahile Borilačke akademije. Dule, hvala i tebi. Uvek, brate moj, uvek. Tebi ću ovdje ispoštujem. Da. Glavna tema ovog, da kažem, MMA Respekta je MMA sport. Miroljube, već smo odradili jedan intervju, veliko interesovanje je bilo i bilo. Pokazali ste ono znanje što se tiče MMA sporta. Znači, ljudi su bili zadovoljni. Ba, da. Odlično. Pa ne, evo sad smo ovde, sad ljudi misle da je ovo neki studio, a u stvari ovo je jedan centar za obuku mladih ljudi i nije ovo samo obuka za fizičku odbranu, koliko sam ovde mogu da vidim, nego i za duhovnu, jer fizičko i duhovno ide zajedno. Ja moj pobratim, jedan vrhunski borac, Vojvoda Ilija Pećanac, on je učio od vrhunskih i najboljih svetskih boraca da borba nije samo mišići, rokanje, ovo, ono, nego i u glavi. I kaže, najveća pobeda u bici je kad uspeš na miran način da rešiš sukob, konflikt i tako, da bude bez borbe. A ako ne može, onda kom obojci, kom opanci. Tako da ova Ugrin akademija ili kako ćemo da je nazovemo, jer ovo nije samo... Ugrin Combat Fitness, da. Znači, ovaj Ugrin Combat Fitness nije samo ono mišići, ono, nego i kefalo i ovde se rade neki ozbiljni projekti, mladi se ljudi pripremaju za neke veće izazove jednog dana kad od ozgo stigne zapovest da se u Srbiji uradi dezinsekcija, deratizacija, ovde će biti dobar source, što se kaže, izvor dobrih momaka, istreniranih, pre svega u glavi, a onda i u mišićima. Mora, jer telo i duh ide zajedno, znaš, ne možeš ti da si samo mišići i veština, bo, glavne veštine su u glavi. Tako da, sviđa mi se ovde što sam došao, hvala ti što si me pozvao i što sam upoznao ove dobre momke, tako da, pa ćemo malo da mudrujemo. Kada ste prvi put došli u kontakt sa MMA sportom? Da li ste čuli nekog borca poznatog našeg ili? Pa prvi put sam čuo za MMA kad sam saznao da moj komšija u mestu gde sam ja rođen u Odžacima, to je jedno mesto u Vojvodini, moj, u stvari, komšije Bojan i Dado Mihajlović, da se oni bave MMA. Ja to nisam znao, ja ih znam, oni su bili klinci, ja sam sa njihovim ujakom igrao košarku i ja sam, iako njihov ujak je mlađi od mene, ali ja sam ga učio da igra košarku, pa sam ja tu ispred ulici, znaš kako u Vojvodini ulici, ja sam tu zabio dve bandere i stavio neke daske, otišao kod kovača, izračunao 2 RP obim, kupio neku šipku, znaš šta, nije bilo da se kupe koševi kod nas.
Pa sam išao kod Kovaču, jedno susedno selo Karavuko, pa je on to Kovač na vruću, onu, na onu žeravicu tamo se vijao, pa varili smo neke alke, pa smo kupili lanac u gvožđari, pa smo pravili mrežu, naš ko Amerikanci, naš nemamo, i tu smo igrali košarku i ja sam tu igrao s njegovim, sa njihovim ovaj, ujakom, ovaj, Sašom Stojičićem, čuvenim Akijem, jednom ima najbolji košarkaša u Vojvodini. I poslije ja sam znao Bojana i Dadu, ali oni su bili klinci. Ja sam poslije otišao iz Odžaka i poslije čujem da oni, ja bio u Novom Sadu i čujem kao oni spremaju meč, kakav meč. Ja vidim one neke bilborde, Bojan i Dado, naš MMA. Tad sam prvi put čuo za MMA. Ja sam ranije trenirao, tad je bio, kad sam ja trenirao, tamo 85. 6. trenirao se full kontakt, kickboks. Ja sam trenirao kod ovog Dondura, za koga sam čuo da je sad selektor Srbije. Tamo sam trenirao full kontakt, 4. juli na Novom Beogradu. I ali tada MMA nije bio. I ja onda saznam za MMA. I onda sam vidio da Bojan i Dado rade. I onda sam Bojan me pozvao na, oni su u Odžacima tamo u velikom sportskom centru organizovali taj spektakl. Ja nikad tamo nisam bio. Kad se ja došao, brate, u Odžak, ono se, šta je ono, kao da sam u Americi. Znaš kako ono napravljeno bilo? Ja se oduševio. I tad sam prvi put i video Vasu Bakočića kad je izašao, počeo da urla tamo da se dere ovo. Ja rekao, ovaj lud ili glumi, razumeš, nešto od ta dva. I posle sam ukapirao da glumi, da je ono, čovjek ono glumac dobar, misli dobar i borac. Ali zna i psihologiju, znaš, što je vrlo bitno u svakom poslu. I tad sam vidio da su oni to onakav event, ono samo u Americi ima, ono je baš napravljeno. Oduševio sam se kako je to, mislim, nisam ja neki ljubitelj nešto MMA, ja sam više za... Nije dobro da čovjek zna te neke stvari, ali više sam, što kaže Vojvoda Ilija Pećanac, kefalo, a ako baš mora, onda dezinsekcija, deratizacija, to je ono futuristički. I tako sam i preko Bojana i Dade sam saznao za MMA i onda sam to krenuo da pratim. Mislim da pratim, onda zbog njih, ono, kad oni nešto odrade. I onda sam video Vasu Bakočevića, on mi je ostao ovako u memoriji. Zato što je ovako simpatičan i što je iz dobre familije, ti Bakočevići su čuvena familija iz Risna. Evo, malo pre sam došao iz Tivta i ovako, kad smo prilazili onim trajektom, moj prijatelj sa Cetinja mi pokazuje, kaže, eno ga tamo, eno ti Risan, kaže, odatle Vaso Bakočić. Rekao, bravo, pa smo ga spominjali sinoć i tako. Kada sam dogovarao podcast sa drugarima, pričali smo koga da dovedemo za gosta. Nekako sam tražio, gledajući neke vaše stavove, nekako se poklapao i stavovi, zato sam doveo Duleta Ilića iz Vranja, 4-1 skor, profi borac. Dule, kako si ti ušao uopšte u MMA sport? Pa ja sam ušao u MMA sport, da kažem, kad sam išao u srednju školu, moj otak kaže, ja sam igrao fudbal, kaže mi otak, ajmo na MMA da vidimo šta se dešava tamo, ja otišao i jednostavno sam zavolio, sam u tom trenutku shvatio da taj sport mene može da, znači, pomogne da ja postane veći muškarac, naravno, uz Boga. I onda sam tako počeo da treniram, rasta ljubav prema sportu, ti izazovi, razumeš, i onda eto, tako sam završio MMA sportu i onda malo, evo, gde sam sad, brate. Šta mislite vi, Miro Ljube, da li je to pravi, ono, pravi sport za nekog mladog momka sad? Sa koliko godina si ti krenuo? 17, otprilike. Vidi, ti kad pogledaš šta se mladim ljudima nudi danas, ne samo u Srbiji, nego svuda u svetu, nudi im se destrukcija. I sada, kad jedan mladi čovjek krene u tom moru destrukcije, da se bavi sa MMA, razumeš, evo vidim i spominje Boga, znači dečko i pobožan, plus iz Vranja. Ja živim u okolini Leskovca i mogu ti kažem da su na jugu Srbije najkvalitetniji ljudi. Ovi Beograđani, oni vole tako da filozofiraju. A mi na zapadu. Slabi ste na zapadu. Međutim, što ti ideš na jug, to su sve kvalitetni ljudi. Naprimjer, to je sve stara Srbija, znaš. Pa onda dole Makedonija, današnja Albanija, razumeš, Kosovo, Hercegovina, Crna Gora, to su najkvalitetniji ljudi. Mnogi od njih su kolonizovali na zapad i tako dalje. Iako ceo ovaj narod koji ovde živi na Balkanu, to je sve jedan isti narod. To su ti Iliri koji su doneli pismenost u Evropu. Mi smo kolevka civilizacije, samo što mi to ne učimo, razumeš, ovim debilanama, nego učimo neke budalaštine. I dobro što je, mislim da je dobro što je on krenuo da se bavi nečim pametnim, razumeš, tu je
upoznao neke dobre momke, evo čim je ovde s ovim momcima u ovom Ugrin centru, znači da je tu, znaš, dobra ekipa, razumeš, on da otišao da igra fudbal, tu je potpuno druga priča, znaš, fudbal je i košarka i ti neki sportovi su mnogo, mnogo, i u MMA imaš problematičnih likova, razumeš? Ali ovo je više, znaš, ovo je više, onako, ipak ima jednu mušku dimenziju i tako dalje. I sad kad bi se taj, ja sve ovo pričam zato što znam ljude koji se bave borilačkim sportovima, a koji nisu, razumeš, male mace. Evo, spomenuo sam tog mog pobratima, Iliju Pećanca, to su sve momci koji su patriote, koji su pobožni, kojima su neke moralne načele, neka moralna načela su im, razumeš, vrlo bitna u životu. Tako da, ja mislim da je dobro što je krenuo da se bavi MMA i sad može da se razvija u raznim smerovima, razumeš, on je sa 17 godina krenuo, mlad momak, koliko sad imaš godina? 27, sad on tu je za 10 godina puno stvari naučio i tek će da uči, mislim, čovjek se uči dok je živ, ja učim svaki dan nešto novo, znaš, tako da to je dobro da mladi ljudi se povezuju sa nekima koji, ja razumijem, jer to je tehnika samoodbrane, može sve da se zloupotrebi, razumiješ, može on kad ga sutra prepoznaju da je dobar borac, da je ovo, razumiješ, pa da mu nude, verovatno su mu nešto i nudili, neka muljanja i ovo ono, ali evo pogledaj, na primjer, Baso Bakočić, u Crnoj Gori, znaš kakva je situacija, u Crnoj Gori ima priča, na primjer, kaže ovako, vidi, ja sam pričao s nekim momcima iz bara, kaže, Miroljube, da ti kažem, da ti rečem jednu stvar, vidi, u bar ima više bandi nego stanovnika, jel mi veruješ? Rekao, verujem, došli, leki banditi su u više bandi, razumiješ, u više gengova, znaš ovo. Tako da, ali, na primjer, Vaso, njega ta priča ne interesuje, razumiješ? On je porodičan čovek, on se interesuje za neke druge stvari, vole, ovako malo se zafrkava, nekad i da opisuje ovo, ali on je neko s kim možeš da pričaš, pa ako si gledao onaj podcast, gradski podcast kod Bojana Mihajlovića, razumiješ, mi smo pričali o svim pametnim temama, jer on ima širinu, razumiješ, tako da je, nisu to samo mišići, jer čovjek koji ima kefalo, on će mišiće i boročke štine da koristi za samoodbranu. Koga onda napadaš? Šta imaš ti nekog da napadaš? Znaš, ti si tu da braniš sebe, porodicu, otadžbinu, prijatelje, tako da, ja verujem i da je Dušan krenuo u tom nekom smeru da se razvija. Da nije, ne bi ga ti zvao u emisiju, ja znam da ti u emisiju zoveš sve ove, razumeš, prave momke, ne ove neke problematične. Kad si odradio prvu borbu? Prvu borbu sam odradio 2017. godine, ja mislim, protiv dosta starih iskusnih protivnika, tad su me svi otpisali, ali sam šokirao, oko 3.500 ljudi u areni, dobio... Koja organizacija je bila? GFC. I onda sam ga dobio, prikrajno preverano da sam završio Dalibora Zetka i... To je bio prvi meč. Posle toga sam prešao da živim u Beograd, pošto sam vidio da dole već udaram u zid. Nisam više mogao da napredujem zbog okoline, ne možeš tamo, nema toliko stručnjaka. I morao sam dođi ovde u Beograd. I ovde sam posle nastavio da je meč i tako. Da, 4-1 skor imaš, kad je poslednja borba bila? Poslednja borba bila prošle godine. U oktobru ili novembru, ne mogu sam daći. Pogledao si isto, on je poslednju borbu radio i kod Dade u organizaciji, na Armadi. Tako da, to je bilo prošle godine. Sad spremamo nešto novo. Mislim da ću sad već na sledećem meču da budem mnogo ozbiljniji, jači i čekaju nas velike stvari uskoro. Kakav ti je plan? Da li isto da ćeš nastupati na Armadi ili... Vidit ćemo, imam dosta ponuda. Pošto sad dosta probija medijski, dosta ljudi me zovu, dosta ljudi imam mnogo ponuda. Tako da, ko najviše novčano plati i šta nam odgovor u tom trenutku, tamo ćemo ići. Kad smo kod toga, kod novčanog, koliko uopšte može da se zaradi sad na početku tih borbi? Pa ako nisi nešto probijen borac iskreno medijski, možeš da zaradiš neku, da kažemo, lovu sad, ne možeš baš mnogo iskreno. E, jedino ako se boriš, ako odiš, na primjer, u Rusiji kao meso, tamo da te pojedu, znaš, ovi, znaš, odiš, na primjer, odiš u M1 i radiš nekim likom koji je ozbiljan borac i tamo to vjeru da te on prebije i uzneš tipa, ne znam, 10.000, znači, dolara, ali to ja nikad u životu ne bi radio iskreno, mislim, nikad ne reci nikad, nema da mi je Bog kazni zbog tih stvari, ali kažem ti da, ako si medijski propraćen i ako si dobar borac, možeš dosta love da napraviš ovde, na Balkanu, za naše standarde, a ako odeš u UFC, mislim, to možda da budu cifre jako velike, do milion, brate, i tako dalje. Do par miliona eura. Miroljube, kakav je vaš komentar na to, da borci na početku svoje karijere imaju jednu, dve borbe da zarade 500.000 eura, a ulože
pet puta više. Što se tiče i treninga, krv, znoj. Pa znaš šta, za neke ljude je to opcija u životu. Jer ti kad pogledaš mladi ljudi, oni se od malih nogu uče da budu debili. I evo, radila je NASA studije, pošto oni rade, oni regrutuju astronauti. I evo da vidiš kako je to razvaljivanje mladih ljudi. Da bi se bolje razumeo odgovor na tvoje pitanje. Radili su istraživanje među decom od 5 godina. Među decom od 5 godina 98% su genijalci. Kad napune 10 godina, znači već su krenuli debilana, trovanje, odvaljivanje, sa 10 godina više nema 98, nego 30% genijalaca među decom. Sa 15 godina nema ni 30, nego ima 12%. A kad postanu odrasli, samo 2%. I sad ti imaš mlade ljude, razumeš, roditelji, ovi moderni, to su ti uglavnom debili, retko ćeš ti naći nekog normalnog roditelja. To su debilčine, mora da djavetić kolju, mora, razumeš, jer oni su tako naučeni da jedino u životu možeš da prosperiraš ako si prosjak u sistemu. Jer on te od malih nogu uči da budeš glup, debil i da budeš prosjak. I onda kad ti demokratski sistem baci neku kosku, ti si zadovoljan, razumeš, radiš za 500 evra u 3 smene u fabrici, razumeš, i on je srećan. Jer on je prosjak, bednik, razumeš. Međutim, postoje ljudi koji to neće, koji hoće da budu orlovi. Ima jedna priča, ovo nije loše da ispričam, vezano za mlade ljude koji hoće da, koji se napako uče i hoće da izvuku živu glavu. Ima jedna priča, to je ovako kao basna ili, ne znam da nazovem, anegdota. Na jednoj litici planini bio je ženka orla i mužjak i oni su tu imali gnezdo sa jajima, znači sad treba da se izlegu mladi orlići. I sad je bila neka oluja, neko nevreme i vetar odnese onda jedno jaje, izbaci ga iz gnezda i ono jaje se otkotrlja dole u dolinu. I otkotrlja se tu jedno dvorište gde je bila kokoška koja je tu imala svoje gnezdo i tu je ona ležala na jajima i čekala da se izlegu jaja. I da se iz tih jaja izlegu kokoške, pilići, znaš. I ona videla ovo jaje, razumiješ, što se otkotrljalo sa litice tog orlića, znaš. Sad, kokoška mislila to njeno jaje. I ona ga otkotrlja u svoje gnezdo i ona kokoška sedi i na tom jajetu. I posle nekoliko dana izlegu se ovi pilići, ali se izlegne ovaj orlić. Ona je mislila to je mali pevac koji se izlegao, razumiješ. I ona s njim isto koji sa ostalima. I sad šetaju oni po dvorištu, ide kokoška, za njim idu pilići, ono, znaš, jedan za drugim, ono, znaš, koko, koko, koko. I odjedno, brate, na nebu, ora, ora, krila, razumeš, leti, znaš, ono. I ovi pilići, ova kokoška, prklica, bežanija, razumeš? Ovo je orlić, znaš, na sred livade, ovo gleda, kaže, jao, što bi ja vole ovako, razumeš? Čula kokoška, brate. I doletela u glavu, bum, kjuc, šta lupaš, bre, budala, bre, ti si pevac, bre, nisi ti orao. E, to ti je ovo kako ovi današnji roditeljovi debili svoju decu uče. Da budu prosjaci, da budu debili, da budu robovi sistema. I onda se pojave neki momci, evo kao Dušan, sad ne znam, možda su njegovi roditelji okej. Ali pojave se tu neki mladi ljudi koji kažu, vidi, ja neću da budem pevac, hoću da budem orao. I krene da se probija u životu. I onda ti kad kreneš da se probiješ, onda se povežeš tu sa Ugrinom, sa ovim, sa Mikom, sa Vojodom Pećancem, razumeš? I ti se povežeš tu sa dobrim momcima. I onda tu učiš od njih ovo, ono, skidaš vazone. Ako si jajara, ideš tamo sa pevcima, razumeš nešto, obijaš, razumeš, kradiš drva, obijaš kioske, razumeš, ono, kokošariš, razumeš, mrkaš neke dronfulje, ovo, ono. Razumeš, ne interesuje te porodica i pametne stvari, razumeš? Ono, lako možeš da budeš, da se prodaš. I onda, mladi ljudi su u velikom problemu, jer je pritisak stravičan, razumeš, da budu prosjaci, da budu debili, da budu uličari. I sad ti trebaš da se odupreš svim tim pritiscima i da dođeš na zelenu granu. I sad pazi, bolje da ideš tamo, brate, u ring, da se rokaš, dobiješ i batine, ali si slobodan, razumeš? To je sad privremeno, bolje da se lemaš u ringu i da dobiješ batine, nego da odeš u debilanu i tamo te provociraju oni uličari, ne smiješ nikog da nalupaš, jer će, razumeš, da dođe da te maltretiraju, da te odvode u dom za, razumeš, problematičnu decu i ovo, razumeš, ovde si slobodan, to je cena slobode, lemaš se, dobiješ nekad batine, ovo, ono, brate, to je mnogima put bio da izađu na zelenu granu. Ti ako se predaš i hoćeš da budeš kao i ostali, razumeš, ono, pevci i kokoške,
Razumeš, onda, razumeš, ti nisi onda, onda carski sin, nisi ti ono, jer mi smo stvoreni da budemo po Božjem obličju, da budemo prinčevi i princeze, razumeš, da budemo vitezovi, a ne da budemo jajare i prodane duše. Tako da, mnogi ljudi izaberu neki put, neko krene na MMA, neko krene negde drugde, neko, ja znam, moj prijatelj Dejan Stojković Džile, razumeš, njega je otac jurio šipkom, brate, da ga bije, što nije te odide u debilanu. On je bežao, išao kod automehaničara, učio posao. Ovo ga tuko ko vola, ma on bežao, brate, kroz prozor, kroz vrata, ono. I sad je jedan od najjačih i najboljih automehaničara na jugu Srbije, ima u okolini Leskovca automehaničara, a se borio. A dok ga je otac tukao da je on, pa dobro, evo tata, pa to me tućeš, evo, ne, razumeš? I onda mene zovu mladi ljudi, kao što, otac me maltretira, majka me maltretira, brate, bori se. Nemaš 3 godine, brate, imaš 14 godina, 12 godina. Po Bibliji ti si 12 godina punoleta. I onda moraš se boriš. Tako da je MMA, ovaj, jedan od puteva da mlad čovek izađe na zelenu granu, bolje to nego debilana, razumeš, i škole i fakulteti, ja sam napustio fakultet, ja sam imao da to blejenje. Posle kad su počeli da me prozivaju da ne mogu javno da branim neke koncepte, onda sam završio te fakultete čisto da bi imao neko zvanje, razumeš, da mogu javno da nastupam. Iako i džabe i to, oni te pljuju, kad hoće da te pljuju, možda imaš sve titule. Tako da, ja pozdravljam svakog mladog čoveka koji krene da se bori. Evo, Dušan je prevazišao Vranje, došao ovde. Ja sam slično nešto, ja sam bio u Odžacima, ja sam taj level prevazišao, došao sam posle u Novi Sad, to sam izgustirao za 2 godine, posle sam došao u Beograd i tu mi je bilo tesno, posle sam išao u Ameriku, razumeš, išao tamo vamo i onda sam video kako funkcioniš i onda mi se sviđa taj koncept da budem morao, da živim na selu, u prirodi, da sam slobodan, nema kod mene zaključavanja, nema korona, ja špartam po planinama, ko Vojvoda, čuveni Vojvoda Kosta Pećanac, koji je bio, razumeš, čuveni gerilac koji je išao u šum, znači njega nisi mogao da navataš, razumeš, on je bio nepobediv, jer znao je da se roka, ali imao kefalo, znao da preživi u prirodi, bio znao teologiju, Bibliju, te neke stvari, tako da ja pozdravljam tu priču, kao što evo rade ovi momci ovde u ovom Ugrin centru, da se i trenira i vežba, ali se rade i moralne stvari i duhovne i patriotizam. Mislim da, evo, čim je Dušan ovde, ne znam, on kad sam ga prvi put vidim, ali verovatno je u toj priči i mislim da on ima jednu pozitivnu tendenciju kao mlad momak. Ja imam sina koji ima 30 godina, koji je malo stariji od njega, ali mislim da je čovjek se bori i on, ako je iskren i dobronameran, Bog će da ga odvede sledeća stepenica, pa sledeća. On će tu da prepozna gde je muljanje, gde je prljaština, pa će to da eskivira. Jer nije on završio karijeru, njega će demoni da napadaju. Evo ti on naprije napravi dobar posao, evo i bude dobar borac i patriota i ovo. I Bato naleti na minu. Demon mu pošalje neku kamenjarku, Bato, i on je završio karijeru. Sve to što je radio od 17 godina i sve prospe, Bato. Evo, preki dan me zove neki iz Nemačke, kuka, žali, jao, Miroljube, što te nisam poslušao? Pa šta sad da radim? Rekao, treba da dođeš, da te izlomim motkom. Ja sam gledao sve tvoje emisije, pa kako si gledao majmune? Razumeš, ono šta ga odvalila ga neka dronfulja tamo iz Nemačke, znači pokidala ga, brate, jao. I onda tebi džabe, brate, ti napraviš od sebe da budeš čovek i faca i patriota i ovo i ono sve. I samo napraviš jednu grešku. I sve se sruši. I to su mnogo ozbiljne stvari, razumeš? Tako da, ozbiljan čovjek, to što ćeš ti da u ringu imaš tamo nekog Bato, razumeš, koji ima 30-0 mečeve, razumeš, da će da te prebije ili neće, on ti je slab protivnik. Tvoj najveći protivnik u životu su demoni. Zato u Bibliji kaže da naš rat nije samo telom i krvlju, nego i sa duhovima, pakom se ispod neba. Evo, mi sad kad izađemo odavde, Dušan, lep momak, fino počišan, mišići, pristojan, ovo, ono, Bato. On treba da zna. Ne sad ja njemu da delim savjet. Njega ovde na vratima, sad kad izađe odavde, njega čekaju demoni, Bato. Demoni, znaš kako oni rade sa kamenjarkama? Oni su, kamenjarke su kao roboti. E, sad će tamo da dođe ovaj Dušan i tamo vidi, pa malo mu se kemaš, ono, na mi, malo, odzove ga na piće, ovo, ono, razumeš ovo. I onda se on prevari, pa sutra ode negde na neki splav, ovo, ono. Tamo ga čeka, razume. Moraš da paziš, znaš kako moj otac govorio, kaže, kad izađeš negde pa ti isprebijaju, trebaš da znaš da tamo ne treba da ideš. I ti dođeš na splav, Bato. Pa splav ti je 10 puta gore mesto nego sada te bace u oktagon MMA, gde su najjači borci. Tamo te ovo isprebija, brate, oporaviš se posle, ovaj sudija prekine meč i dobro si prošao. Kad uđeš, kad te dovati veštica, Bato, demonizovan.
Od tih rana te se teško oporavlja. I ono što pokazuju studije, to je da ono najviše što pogađa mlade ljude je raskid sa partnerom. Znači, kad kamenjarki padneš u ruke. To je kidanje, bato. Ovo kad te izlome... Ja sam pitao Vasu Bakočića kad, u gradskom podcastu. Rekao, Vaso, šta je gore, kad ti isprebijaju ili kada letiš na kamenjarku? Kaže, brate, zle žene su ti najveće zlo, brate. Ovo, dobiješ bat i ne oporavi se. Tako da, to su ozbiljne stvari i zato je dobro da mlad čovjek se bori, evo kao Dušan, da napreduje, da se povezuje s pametnim momcima, da uči, ima svuda, može od nekoga pametno nešto da naučiš, se razvijaš, da budeš sve bolji u svakom pogledu. I onda te Bog upoznaje sa još boljim ljudima, da još više napreduješ. I onda se razvijaš kroz ceo život. Da. Da li si ti, Dušane, nailazio na neke nagazne mine tokom karijere? Devojke vole jake momke, MMA. Vidi, ja, brate, vodim bitku sa demonima, da kažemo onako iskreno, od 17. godine. A 17. godine stjepno s demonima. Za neke stvari, da sam uspio da povedim sebu dosta neke stvari, znači što kaže Miroljub, bilo je tu, znači pornografija, mrkanje, ono ovo. Ali kako se zove, ja sam vodio to što uspio da pobedim. Znači ja sam sa pornografijom vodio bitku, da kažemo, što današnja omladina. Ja kad čuo neko da kaže, dobro je znači gledati naš porno filmove, ja tog čeka odmah otpisujem, brate, život. Znači, zamisli ti kad neko tebi kaže da je normalno gledati pornografiju, brate. Ti gledaš. Zamislite koji su to ljudi, ali to su, nažalost, 95% današnjih muškaraca kaže da to je normalno. Možda 97-8. Zamislite ti, znači, to je tako bolestno. Ti gledaš dva čovjeka gde vode seks i ti to gledaš, brate. I masturbiraš. Nikoliko je to bolestno. I evo ja, hvala Bogu, slavim već 3 godine kako nisam upalio ta sranja i predio sam više nemam nikakve želje za tim stvarima. A što tiče... veštice, što kaže Miroljub, to non stop napadaju te veštice. I ja mislim da žena šta može to da ne može niko. Žena, brate, znači ove fufe, brate, znači to brate, ne da možete uništi. Ja znam par primjera mojih prijatelja koji su se kao ljudi promenili, brate. Kao ljudi posle raskida. Znači to više nije taj muškarac. To je čovjek koji bukvalno leškoj hoda, brate. Znam dva čovjeka, ali ovo su ozbiljne priče. Znam dva momka koji su bukvalno dva leška koji hodaju posle svojih veza sa tim koji su ih, znači, te ribe su njih, znači, ostavile. Znači, to su bukvalno ljudi koji, ali to nije šala, to ljudi se skroz promene. To više nema žaru u sebi, nema ništa. To je ozbiljna priča, tako da, molim Boga da me non stop čuva, brate, i od samoga sebe i od žena, tako da, brate, znači od žena bežim i od tih noćnih klubova tamo ne izlazim ušte. Jedino kad sam radio obezbeđenje, to je da se zaradi za nešto, to je bilo, ali samo sam ono bio pametan za te stvari. Uvijek sam mogu da procenim kad treba, kad ne treba, gde treba se sklonim, kad treba da odem. Tako da, totalno podržavam Miroljub, znači žene su ti. Znaš kako kažu, kad đavo više nema šta da ti radi, on pošalje ženu. To mu je zadnje oružje, brate. Pošalje ženu neku dobru. Sisatu koji ima dupe i da krene ti vrcka i ako ti ne možeš da iskontrolišeš svoje nagonete životinjske kao što ovi retrovi ne mogu, većina njih, onda brate, si najebo, brate. Kakva je situacija bila kad si ti došao, ono, dolaziš iz malje grada, u najveći grad u Srbiji, glavni grad, koliko ti ono? Pa vidi, ja kad sam došao ovde, ja sam prvo sam primetio da sam dosta pao, na primjer, u zdravlju, zato što je ovdje jako loši vazduh, sve loše, gužva, stres. Znači, ono vidio sam da sam prvo da nešto menjam u koži, da bledim, tako dalje. A što tiče žena, pa kad sam došao ovde, nisam sam bio nešto toliko lepdeš, kad sam vremeno počeo da napredujem i onda posle kad sam odradio prvi meč, drugi, već je počeo malo da mišići, ono malo, i onda sad počele kamenjarke da pišu na Instagram, ovo, ono, da vidi. Gazio sam ja na te mine, ne mogu kažem, ali znaš što je tu fora? Fora je što ja vjerojatno te mine neko zajebem, ja nagazim, posle sklonim, ali ne pukne. Tako da, vrate, nagazim ja, ali imam neki kod, pa ono promeni i ovdje mi ne pukne. Dakle, sam uvijek na vreme otišao, nađem, ja s njom popričam, prošao tam levo, desno, tamo nešto se desi, ja šmugnem, vrate, nešto se desi, nešto Bog odreaguje, tako da ono. Hvala Bogu da sam ono živi zdrav, brat. Kako uopšte da se izbegne? Danas imamo Instagram, ima YouTube, ima WhatsApp, ima Viber. Možda te nađe bilo gde. Ne možda te nađe, jel možda te nađe ako ti tamo uđeš. Ne može onda te nađe na splavu ako ti ne odeš na splavu. Ali ti ako tamo odeš, ti si došao mečki na rupu. Znači, ne ideš mečki na rupu i to je to. Ima ona stara basna, lisica i medved, znaš. I medved je stalno pozivao u svoju pećinu ove životinje i šume. Kao, dođite kod mene na žurku, na klopa, piće, ovo, ono.
I to je postalo poznato u šumi da Mečka zove ove druge životinje kod nje u pećinu. I onda Mečka pozvala lisicu, razumeš? A lisica mudra, razumeš? I kaže lisica, pazi, kaže, ovaj put što vodi u Mečkinu pećinu, kaže, sve kaže tragovi u pećinu, a nema nijedan trag iz pećine. Kaže, ovo meni sumnjivo, razumeš? I lisica kaže, ne idem ja tamo. Znači, ti kad vidiš, kad čuješ, evo, sad ovi koji budu gledali ovaj program, evo, čuli su iskustvo koje je ispričao ovaj Dušan za neke njegove poznanike koji su nagrabusili družičici sa zlim ženama, razumeš? Ja bih mogao ti pričati još mnogo više kakve sam ja pisma sve dobio od ljudi koji su... Znači, ti kad tamo ne ideš, znači, zato kaže u Bibliji, mudrost je sklanjati se od zla. Razumeš? Mudrost je sklanjati se od zla. Kaže, blago, prvi psalam, blago onome koji ne ide na veće bezbožničko i u društvu nevaljalih ljudi ne sedi i na putu grešničkom ne stoji, nego mu je omilio zakon gospodnji i o njemu misli dan noć. Znači, dođeš ovde, razumeš, u Ugrin centar, ovde nećeš da čuješ neku priču, ovde ako neko i počne da bleji, ovi momci što ovde crvi kaže, e, momak, malo smanje, brate, nije ovo kafana, nije ovo, razumeš, splav da sad pričamo te neke goveđe priče. Znači, ovde se priča zdrava priča, znači, odmah ga kanališe, to kao daš kući i ti tamo pričaš što hoćeš. Isto kao kad dođu ko mene kući, dođu neke tetke, strine, babe, poču da bleje, ja ih odmah, znaš, ono, e, alo, znači, razumeš, došla tamo neka tetka, imam sina 3,5 godine. On kad poraste, bit će zavodnik. Rekao, molim? Kako pa ti šta pričaš, da lupaš gluposti, brate. Ali od starije od mene, razumeš. Alo, bre. Pa ja sam se šala, rekao, ma to se ti žali kod tebe kući, da razumeš. Kaj priče, brate, pričaš gluposti, on će bude zavodnik, on će bude makro, on će bude žigol, on će bude... Pusti tu priču, brate, vodi, možeš se prisno ponašaš, razumeš. Ne možeš kod mene pališ cigaru u kući, izađeš napolje pa puši tamo ode, znači... I onda ti kad ideš na mesta gde su pametni ljudi, ne mogu da se desi loše stvari, kako? Ima demon način, kad ti kreneš da širiš zdravu priču, on ima svoje satanske medije. I onda će da te okrče, Dušan Ilić prebio tamo neku ženu, on izmisle, dovedu neku dronfulju, daje 20 evra i ona ga lažno optuži. I on iskoči na naslovnu stranu, naslovno je, tu ko je šutiraj nogama, ono, za kosu pao beton dole, razumeš, oni mogu da ispričaju šta hoće, ako on dođe na taj level da širi zdravu priču. I ti kad pogledaš kroz istoriju, svi najveći patriote, svi najveći junaci, oni su bili proganjani od strane takvih zlikovaca, razumeš, koji su ih lažno optuživali. Razumeš? To i danas isto i kroz celu, kad pratiš istoriju, to možeš da vidiš. Tako da, ne ideš na mesta gde su loši ljudi, družiš se s pametnim ljudima, ulaziš na internet, šta ti gledaš, šta ti hoćeš, imaš portal, znači, nemaš ti šta da se sklanjaš, ali ti kad ideš na mečke na rupu i posle kukaš što te mečka ogrebala, pa prijatelj, što si tamo tražio? Znači, niko ti nije, meni je otac učio, sve je lepo što u životu doživiš, sam si zaslužan, ono što se loše deši u životu, sam si kriv. Treba si da znaš da tamo ne ideš. I onda moraš da biraš s kim će se družiš. Zato je jako bitna ta priča sutra kad se ženiš. Znači, imaš čoveka koji je oženjen, žena ga poštuje, deca vaspitana, pobožan, moralan. I onda kad ti proceniš da hoćeš da se ženiš, kažeš prijatelju, jel znaš ti neku devojku iz dobre familije za udaju, za mene, ovo ono, razumeš da ja hoću da se ženim, bla, bla, bla. I onda ti stručnjak preporuči gde ti devojku da tražiš, razumeš, da ti devojku tražiš tamo gde se devojka traži, razumeš. Tako da, kad se družiš među pametnim ljudima, onda i dobar posao se radi, ali pazi, ti radiš neki biznis, to su prevaranti na sve strane. A ti kad si povezan sa dobrim momcima i s njima radiš biznis i ovo i ono, neće da ti ispale, razumeš. Jer oni, najvažnije je dostojanstvo, reč je reč, preča mi je jedna riječ data nego moja rusa glava svrata. To će ti reći svaki pravi patriota i ti s njima radiš posao, dogovaraš, a ovi miševi nek cijuču tamo po mišim rupama, mi imamo naše planine gde mi letimo kao orlovi i pravimo velike planove, razumeš, spašamo ljudske živote, kako je govorio čuveni vojvoda Kosta Pećanac, naš zadatak je da spašamo ljudske živote, a sudbinu rata će odlučiti velike sile, Bog će da odluči sudbinu rata, naš cilj je da kroz jednu zdravu priču, kroz trening, kroz duhovnost, kroz sveto pismo, gledamo da sebe sačuvamo i da budemo primer drugim mladim ljudima, razumeš? Jer kad dođu ovi klinci pa hoće treniraju, da primjer dođu kod Ugrina, dođu kod Dušana, on tu neće da nauči
razumeš, nešto ružno, nešto vulgarno, nešto prljavo, razumeš, nego će da uči zdravu priču. I ti tako, posao koji ti radiš i aktivnost kojima se baviš, ti ne samo da sebe sačuvaš, nego si svetlost drugima oko sebe, pozitivno deluješ i tako se širi jedna zdrava priča. Ali ti ako se držiš među uličarima, šta ti tamo imaš da tražiš? Jedno ovako moraš, treba ti kinta pa odeš, radiš kao obezbeđenje i ovo ono. Bate, bolje da radiš kao obezbeđenje nego da radiš u fabrici u tri smene za 500 evra, razumeš? Odeš, odrobijaš to, obezbeđenje, to je mala maca, ovo kad dođeš u fabriku, ba to je. Ja sećam kad sam imao 19 godina, nisam znao ništa o biznisu, došao u Beograd, upisao fakultet, ovo ono, treba mi lova. Ja sam nešto preprodavao neke patike, ja se zaposlio tu u jednoj građevinskoj firmi. Znaš, ja ne znam, kupio politiku, oglas i traži se električar, ja završim neku goveđu elektrodebilanu. I ja se upišem, tu se zaposlim u jednoj građevinskoj firmi, neću da kažem koja, da ih ne kompromitu, sad je to kupili su privatnici, ili tako. I ja došao tamo, brate, znaš ti šta je on? Ono je sodomi govor. Pazi, ja sam tad rekao ovako, ja ću pre da kradem. Ja tad nisam bio religiozan, ali sam rekao ovako, hipotetički. Znači, ja ću pre da kradem nego da radim u ovakoj firmi. Znači, to je nemoral, pljuvanje, pljačkanje. Znači, znaš ti kad se primaju plate, brate, ti radiš, ja sam radio u februaru, platu sam primio u maju. Ja sam radio mjeseci 20 dana i pobjegao, jer ako nikad više neće me videti. Znači, i ono, brato, ti tamo si ponižavan, sikaniran, prostakluk, nemoral. Razumeš, šutiraju te. Ho, brate, šta je problem radničko obezbeđenje? Niko, ono, imaš tamo pravila ponašanja, jesu se dolaze problematični ljudi, ali si opet svoj gazda, razumijem, bolje to nego da ti to bude neki međukorak dok ne dođeš na zelenu granu. Ovo da radiš u fabrici, ovo, razumiješ, da budeš se učlaniš u stranku i da budeš, razumiješ, tu neki Mickey Mouse, to je peta liga, razumiješ, nego ovo budeš, najvažnije da sačuvaš slobodu, sloboda je najvažnija stvar, tako da, to je priča, ne ideš mečki na rupu, biraš društvo i bit će ti dobro u životu. Evo ja na primjer volim MMA sport, treniram ga amaterski u istom klubu gde i Dušan, ali ipak, evo, ko moj imenjak Darko Lazić, ja iskreno volim da nagazim na minu. Voliš? Ne znam, iskreno volim ponekad, iskreno. Pa i on isto voli, ali možda. Ali ja se iskontrolišem, brad. Ja se iskontroliš, on tu dođe s njom na piće, malo ovo, ono ide kući, razumeš, radi skleko ovo. A ti, bato, nećemo da pričamo šta ti radiš. Ja bi iskreno volio da se nađe u Minskom polju, ako može. Znaš ovaj tvoj imenjak i prezimenjak kako je prošao? A dobro, brate, par puta, jedva, brate. Jedva izvuko živu glavu. Pazi, tad kad se on spucao kolima, šta misliš šta je pre toga bilo? Verovatno ga je ova kidala, maltretirala, krmu pila, i on se iznervirao, bato i zakucao se. A ovi posle pričali, verovatno mu je dala i neku, znaš, ono, gudra i ovo i ono, toga ona se navukla. Ja to ne koristim. Ali vidi, a ti kad se družiš s kamenjarkama, bato, ti si onda hipnotisan, ona će na sve da te navuče. I na gudra, i na ovo, i na ono, i tozla, i ba, ja kad ćeš da me vodiš u pari za ovo? Ima ti odvuče sve pare i na kraju će te prijavi goveđe medijima da izkočiš na svoj strani, da si je šutirao, da si je pesničio, da si je nabio glavu na koleno i ovo. I uzavršio karijeru, bato. Znači, voliš. Znači, voli, bato, čačka je mečku i onda ćemo jednog dana... A iskro, jesi ti čačka ja mečku? Ja i Dušan ćemo jednog dana da sednemo i da kažemo, jesi sećaš, Darko, kad smo ti pričali, ja i Dušan, a? Jesi sećaš? A ti sam u plikovima, ono. Nadam se čim izađemo ovde da će nagaziti sobe noge. To. Sobe noge. Isto, zato ćemo, bato, ti damo čitolju u politiku i da me... Da. Ali moraš da nađeš nekog naslika ko će nastavi o MMA respekt, pošto ćeš ti kako si krenuo, ti ćeš da pogineš, treba da nađeš nekog, da uključiš nekog ko će da vodi. Njoj ću sve prepisati. Brate, pa da će da dovodi ovdje u MMA starlete, brate, veštice, astrologe, gde će da dovodi Dušana i mene i Vasu Bakočića i Ugrina. On će dovodi ovdje, ovdje će da bude, neće bude MMA respekt, nego neka Sotona respekta, demoni, veštica respekta. Biće porn respekt. Porn respekt, to. Dušane, kad si došao za Beograd, kako si uspeo da finansiraš sve, pošto znamo, ono, današnji borci, ono, imaš 3-4 borbe, ti bukvalno moraš da treniraš i da imaš posao pored sa kojim ćeš financirati. Pa tako je, brate, MMA ti je bukvalno isto kao neki biznis. Ti prvo mora da uložiš u nešto, mislim, ne samo u MMA je biznis, u sve u životu, prvo nešto mora da uložiš, da daš, da bi ti se to posle vratilo. Naravno, ja sam tad radio na kiosku, 3 godine, u noćnim smenama. To je, mislim, tu, znači, to što je tu bilo, brate. Pa ja sam tu prošao, znači, oni ljudi koji radi na kiosku,
od, pričam, radno vreme, znači od 10 uveče do 6 ujutru sam radio. 3 godine tako. Tu što sam ja prošao, znači kakvi su to mentoli, kako je to, znači to su demoni koji tu dolaze da kupuju. I taj, znači vremenski period. Tu sam ja svašta prošao, ti znaš moje priče iz emisije koje sam ja tu spominjao, što sam tu sve prošao. Iskreno, ja sam, Miroljub kaže da to treba ih iskulirati, ja neke stvari nisam mogu iskulirati, pa sam neke malo po guzicu udario neke likove, tako da, brate, to je, ali jedno, kad se opet sve, kad složim se kockice na kraju, to je jedno lepo iskustvo, brate. Imaš neki doživljaj, ono? Imam dosta doživljaj, znaš, koje sam pričao na internetu, mogu da ispričam još neki doživljaj ako ste za. Pa ništa, ja radim, brate, 2 sata u ponoć. Radim ja, brate, i tako to moje neko vreme da punim frižder bilo oko 2:30. Izlazi napolje da napunim frižder, ja onako sve napunim frižder. Tišina, nema nikog napolju, brate, izlazim ja, punim frižidere. I dva lika ovako stoje iza trafike. Mislim, ovako, ovo je trafika i ovo 2 lika. Jedan viši, moja visina tako, a jedan je više njega. I on kaže, brate, ajde dođemo nešto te pitamo. Kaže, ja dolazim tu, on kaže, može nešto uzmemo, znaš, kao na ler, na trafici, uzmemo cigari, ovo ono. Ja kažem, brate, nije takva, znaš, ovo je politika, ovo naše trafike, ne možeš da uzmeš ništa, razumeš? I ja se okrećem, idem ja, kažem, čao brate, idem ja, i on kao, šta bre, ne mogu se ljačino jedna, kaže on meni. I znači ide ka meni, brate, buzdon, šta ja sad da mu radim? Ja ne mogu da znam da će on sa mene da razumeš, da mi samo nešto kaže, i ja, brate, njega, krošeo, bam, on pada dole, brate, a ovo je drugi visoki, zna da se bije, brate, kreće da mu udara, i ja mu ulazim u noge, i on kolom me pogodi ovde, brate, ali ja ga dinem, brate, dinem ga, istresam ga dole, izvrtam ga još 2 puta, brate. I ulazim onako u trafiku, ja se zaključavam, krve, ruke, pere ruke. Izlazi napolje ovaj visoki prvi usta ako ga vuče. Eko, jebem li vas sustav, eko, možda vas negdje vam više tu, nikada niste došli, brate. Mislim, to je jedna od situacija, brate. Tako da je meni drago što sam te, na primjer, ljude prebio i ono, to mi je jedan od lepših noći u životu, brate. Što takve ljude, znači takve ljude, ja sam uvijek, znači, molim Boga, takve bitange, samo ih pošli meni, brate. Bilo koju bitangu. Pošli meni, i tako da sam tu stvarno imao svakve situacije, iskreno svakve situacije. A mislim, Miroljube, da je to neki vaš stav, ono, ako je sukob neizbežan, da treba prvi napasti. Prvi, bukvalno prvi. Ako je sukob neizbežan, ali vidiš šta je sad ovde, pre koliko godine je to bilo? To je bilo pre 2 godine. Pre 2 godine? Ti si dobro prošao. Mogu je da te prijavi za seksualno nasilje, da ode u ove goveđe medije, oni jedva čekaju da se nekome krvi napiju. Razumeš, moglo je tu svašta to je svašta moglo da bude, jer znaš kakva je demokratija, u demokratiji se promovišu svi oblici nemorala i pravosuđe demokratije štiti kriminalce i siledžije i napasnike. I onda, na primer, mislim, moja sugestija, ne samo tebi, nego čisto jedno sugestija kao neko ko ima, evo, skoro 60 godina, kao ja, znači, jako je dobro. Jer, pazi, medije kontrolišu satanisti. Zato je dobro kad je neki sukob neizbežan, jako je dobra stvar da neki tvoj prijatelj koji je tu upali i telefon i da snima. Tako je. To je jako moćna stvar. Jer oni će sutra da... Jer oni kad vide da si ti pošten momak, moralan, ovo, oni čekaju da ti se krvi napiju, demoni. I onda oni idu preko medija da te satanizuju, i onda kad te satanizuju, onda oni imaju svoje ljude u pravosuđu i kažu samo... Dušan Ilić, idi ga hapsi i dođe neko u Miniću što je završila ovaj Bonafides pravni fakultet. Samo pošaljem u Rimurija, dođe, Dušane, brate, izvini, ali moram te hapsim, brate, znaš, evo ja hranim, imam 3 dece, znaš, razumije? I on te mora te hapsi, razumeš? Tako da, zato je moćna stvar, kad je sukob tu neizbežan, dobro je da neko upali kameru tu da snima, neki tvoj prijatelj, i onda je totalno druga priča. Naprimer, ja znam takih slučaja puno, gde se zaleću neki majmuni, i onda... Razumeš, ovaj je spreman da se brani, ali čim ovaj njegov ortak, pošto oni znaju tu priču, ovaj ortak oma pali telefon i snima sve. Šta snima? Šta je? Šta te briga šta on snima? Ajde, šta si hteo? Odmah se spušta lopta. Ti uličari, razumeš, odmah spuštaju loptu, jer se sve snima. Oni mogu sad medijski da krenu satanizu, ali ti sad u eri interneta. Pa to, zvizneš na platformu, oni, na Instagram, oni obore, ti objaviš tamo, i to ti ne možeš da ugasiš. Ti to ne može, evo da vidiš šta je bilo, razumeš? I to ti je jedini mehanizam da se na jedan način zaštitiš ovako. Ovo je dosta riskantno, razumeš, jer sistem
Demokratski sistem podržava kriminalce, uličare, bandite. Hoće da gazi svaku koji je pošten, koji je moralan. Razumeš? Sistem, demokratski sistem se ne interesuje za poštene ljude, za patriote. Razumeš? Demokratski sistem je okupatorski sistem. Evo navešću ti primere kako se demokratski sistem kroz istoriju samo naše države ophodio. Evo, pogledaj, razumeš, kad je ušla demokratija u Srbiju, kako je Miloš Obrenović ubio Karađorđa. Da bi se dodvorio velikim silama. Poslao čoveka da ga ubije na spavanju. To je demokratski sistem. Pogledaj posle Prvog svetskog rata, najveća junakinja Prvog svetskog rata, Milunka Savić, čistila po Haustoru, po Beogradu, čistila u hipotekarnoj banci, ove zelenaše, razumeš? Kosta Pećanac, najveći junaka Drugog svetskog rata, Prvog svetskog rata. On imao penziju 300 dinara, brate. Njemu su troje dece ubili u Prvom svetskom ratu u okupatori. 300 dinara, on je s tim mogao da živi 5 dana. Znaš kako je život okončao čuveni vojvoda Jovan Babunski? Kad se završio Prvi svetski rat, ovo je jako bitno, jer to tako i danas funkcioniše. Pogledaj 90-ih kako su ovi isporučili sve naše ljude dželatima na giljotinu. Ali evo, pogledaj posle Prvog svetskog rata. Čuveni junak vojvoda Jovan Babunski. Završi se Prvi svetski rat i sad u staroj Srbiji, dole Makedonija, Kosovo, Albanija, bili neke komitske čete koji su izgubili privilegije koje su imali pre Prvog svetskog rata, razumiješ? Turci proterani i oni tu krenuli da napadaju, da ubijaju službenike države, da napadaju civile, ko neće da im bude jatak, ubijaju ga i tako dalje. I sad zbog međunarodne satanističke zajednice država tu nije smela da se meša. To je kršenje ljudskih prava, razumiješ? Tako da su ovi banditi kad prave ono, policija, znaš, ono u šlemovima i policija ne sme, razumiješ? A to, zato policiju treba da preuzme braća Ugrin, Dušan Ilić i ekipa, razumiješ, da to bude policija, bato. Razumiješ, samo nek napravi grimasu, bato, dobijaš amarčinu da mu se glava okrene i ide 6 meseci, razumiješ, na prirodni rad da se dovodi u red na prevaspitavanje. Ajde napravi grimasu, kamo li da on gađa ciglom policajca, brate, dobije metak u čelo odmah, razumeš? Ti moraš da čuvaš policajca, a ne policajac obučen ko semirski, ko on je astronaut, razumeš, sad ono u skafanderu i ono, pa ne znam, ja. O to, čistiš, a ti u demokratiji to ne možeš. I sad se pojavili neki uličari, tamo neki razbojnici u staroj Srbiji, u Makedoniji, na Kosovu, i došao predstavnik Jugoslovenske države za Makedoniju i on pozvao čuvenog vojvodu Jovana Babunskog i čuvenog vojvodu Vasilija Trbića. Čuvenaš, kakve su to bile britke sablje. I kao, e, momci, znaš šta, kad biste mogli bi sad ponovo završen rat, a da okupite čete ovde, da odvalite ove teroriste, ovo. Kaže Vasilije Trbić, čuveni, ili Vasil Veleški, kako su ga zvali. Kaže, čekaj, pa, što država ne, država ima mehanizme, ima policiju, pa da ih odvali. Pa, znaš, ne sme država zbog međunarodne zajednice, na, ne, ne. Pa, kaže, to je protivzakonito. Pa jeste protivzakonito da vidite, da ih kršite, ali, znaš, to će, država će da vam gleda kroz prste. Kaže, Vasilije Trbić, ja neću tome da čistim paljba. Kaže, Jovan Babunski, ja ću okej, ja ću idem da se kršim. I ode Jovan Babunski, odvali ih tamo, razumeš, počisti bandu. I negde kad je bio u nekoj borbi, sa konja padne i povredi nogu. I bila otvorena rana. I sad on treba, pošto tu u Skoplju nije imao ko da ga leči, on treba da ide za Beograd. I on piše tamo pismo, on Ljubi Davidović, on tamo, da dođe u Beograd, kaže, znaš šta, ako dođeš ovde, uhapsit ćete. Jer se pročuli ovi zlikovci, ovi žbiri, javili da si ti tamo roka ove, ovo, ono, i kaže, ovi, cela skupština je proti tebe, ovi zlikovci, ovi, razumeš, Evropljani. I on nije smio da ode u Beograd, brate, da se leči. I dođe vojvoda Vasilije Trbić kod njega, ovaj, brate, zagnojila se rana. I on, i vojvoda Jovan Babunski, umre od trovanja, bato. Jer demokratska država nije htela da ga štiti. Boli ga, boli ih uvo, razumeš? Znači, ti moraš da znaš kada živiš u demokratskoj državi, bilo koji na svetu, državu boli uvo za tebe. Ako si patriota, ako si budala, snimaš porniće, rokarce, šmrkaš drogu, ovo, ovo, odmah naslove strane, gostuješ u svim televizijskim emisijama. Ako si patriota, moral, porodica, dostojanstvo, država će da te gazi. Najbolje si. E, i zato je to jako dobra, zato je to jako važna priča da neko ko je koja ima snagu da se brani, koja ima veštinu da se brani, kad ga provociraju dijabolici, da zna tehnike kako se brani. Znači, nije dovoljno samo da ga nalupaš i da se odbraniš. Jako je bitno da neko upali telefon da se to snima, pa neko oni pljuju po satanskim medijima, ali ljudi koji zdravo misle, oni će da vide na Facebooku, na Instagramu, ovde ovo, evo gle kako su napali Peru Perića,
gledaj ovo šta pričaju satanski medija, pole šta je bilo. Pole šta je bilo. Evo, gledaj kako su, evo snimanje sve. Razumeš? Tako da to su neke stvari koje čovjek mora da zna. Zato kaže u Bibliji, naš rat nije telom i krvlju. Znači nije samo kršenje, nego sa duhovima pakosti ispod neba, sa demonima. Demoni idu da te unište. Razumeš? I ti tu moraš znaš te tehnike duhovnog ratovanja, zato moraš čitaš Sveto pismo, da učiš, da učiš istoriju, da viš kako su se najveći ratnici oborili i na duhovnom planu. Viš, na primjer, najveći ratnik u istoriji Aleksandar Makedonski. Njegova glavna deviza je bila samodisciplina je najvažnija stvar u životu. Samodisciplina. Da sebe kontroliš. On nije legao sa ženom dok se nije oženio. Nije legao sa ženom. On kad je pokorio Persiju, zarobio šator u kome je bila persijska žena persijskog cara Darija i njegove dve ćerke. To su bile tri najlepše žene na svetu tada, zvanično. To su svi pričali. Nije bio tada internet, ali to se pričalo. On nije hteo da uđe u šator da ih vidi kakve su lepe. Ne zna ima. Kaže, to su lepi mrtvi kipovi bez duše. To me ne interesuje. Paljba. I zato što je samo sebe, zato što je bio samo disciplinovan. On je bio najveći ratnik u istoriji. I na kraju ga demon sačeka na krivu nogu, kad ima 30 godina, bila neka pijanka, ko može najviše da popije. Ajde, dođe Aleksandre, ma daj, on se glupi. Ma malo, ma šta je jednom u životu, ma dođe, ajde. I on bato, dođe, bam, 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 padne pod sto i više nikad nije ustao. I tako je umro od alkohola. A bio najveći ratnik jer je imao samo disciplinu. I ti možeš, brate, ceo život da budeš disciplinovan i da ostvariš rezultate. I da napraviš jednu grešku i da sve prospeš. Zato je bitno da budeš stalno da se paziš, da budeš disciplinovan. Nije sad to stres, ali da znaš u kakvom svetu živiš, da se dijabolika, ludaka, da budeš stalno spreman, da treniraš fizički, ali da treniraš i duhovno. Da sebe znaš da kontrolišeš. Razumeš? A ne tu dođu neki kerići, laju, av, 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 i ti odeš pa ga nalupaš. Ti kad vidiš svi ljudi koji se bave kerovima, oni znaju, naprijed, ja sam imao kera bordoška doga, ker 50 kila. Ja šetam kroz selo, brate, ovi kerići, Oni ne obraćaju pažnju. Evo navešću ti jedan primer jednog mog prijatelja. Čisto da vidiš psihologiju lava. Kako lav razmišlja. Razumeš? Ovo sa kerom je malo neadekvatno, znači nismo mi kerovi, ali kerko je jak. On ne obraća pažnju kad kerići laje. On šeta kroz selo, ne obraća pažnju. Ali vidiš ti jednom kad se jedan mali kerić zaletao na ovog mog bordušku dugu. Kad ga je omlatio, šta je bilo? Ovo pobegao, razumeš, fiju. A pađi ovo. Ja moj prijatelj, razumeš ono, naš, utreniran, dobar, zna znanje, kefalo, ovo, ono. Ma, dečko, ovo, ono, bio mlađi od Dušana. I bio on u jednom gradu, neću da kažem, neću da identifikujem tog mog prijatelja, bio u jednom gradu u Evropi, i taj u Zološkom vrtu. I sad bio, došao on u Zološki vrt i tu je, znaš, ima kavezi sa raznim životinjem i tu kave sa lavom. A iznad kaveza sa lavom, kafić. I sad ti sediš tu, piješ piće, razumeš? I ovde ispod sebe gledaš lavu, ono u kavezu lavi, lavica. I oni šeta, eto, i ti gledaš kore, piješ piće. I sad to skupilo se neko društvo, na primjer u takvu situaciju može Dušan da dođe, ovo možda bude dobra... I ovi mnogi momci mladi koji će gledati ovu emisiju. I sad tu oni malo, znaš, manje, onda tu dođu neki ložači, znaš, pošle ih dema. E, znaš šta, ne mogu ti ovo, brate, za opkad da uradiš ovo, a ovo, ovo, ovo. A šta misliš ovo, brate, znaš šta je radio Mika, bato, on tamo došao za opkad, znaš šta je uradio? Nemoj da stvaro radio. I sad ovaj moj prijatelj, on se zapalio kao, brate, stvarno su oni mnogo žestoke. Ajde za opkladu, brate, da uradim ja nešto što niko od njih nije uradio. Šta je ti uradiš? Brate, sad ću da skočim ovde u kave sa lavojom. Ti će skočiš u kave sa lavojom. A on snimio kavez, razumeš, vidio tamo gde su neke džombe, da je tamo neka rupa, da ima neka cigla, razumeš kako može da zbriše, znaš, vidio je put, razumeš. Ti ćeš da uđeš kaj, kaže, evo, ajde, kaže, za opkladu, ja ću da uđem u kave sa lavojom. I oni tu naprave opkladu, brate. Mislim, ova priča ima više naravoučenja. Ovo je jedna, znaš, kad te nalože da uđeš u kave sa lavojom. I kaže, brate, ja, kaže, siđem, kaže, ono ogradu pređem, znaš, i spustim se dole, s onog zidića, taj zidić možda ima 4 metra, 5, razumeš, on se uvati dole i dole skoči 2-3 metra, taj, znaš, on istreniran dečko, znaš, zna tehnike i ovo, i ovo tabanje i preživljavanje, zna duhovne stvari i ovo. I on, brate, kaže, skočim ja u kavez, kaže, sa lavom. Kaže, tu lav, lavica. I sad kaže, ovo je lav, brate, on džonja. Kaže, on ovako, kad sam ja dole lupio, kad sam skočio, on kaže ovako, džonja, i kaže, on me vidio, kaže, on otvorio oko, ali ne reaguje, on kaže, šta je on neki pilicer, on neki čovek, vidi, šta. To za njega nije opasnost, ne obraća pažnju, razumiš?
Međutim, šta se dešava? Ova lavica, bato, ona polako kreće prema ovom prijatelju. Kaže, ona prolazi, ide prema meni polako, znaš, ono kavez veliki, znaš, ona ide polako prema njemu. Kad je lav vidio, bato, da ova njegova lavica, on je to ukapirao kao da ona flertuje sa ovim tamo, sa ovim buzdovanom, koji je buzdovan, brate, flertuje na ova, razumeš, kad je ovaj vidio da se ova lavica zaleće na, ona ide prema ovom nekom, novom liku, razumeš. Brate, kad je ovaj skočio lavu, pod jednom, iz onog ono džonja, kad je skočio, da mu diraš lavicu, bato. Hoćeš da mu otmeš žensku. Bato, kad je ovaj zaleteo, znaš ti koja je to brzina bila, bato? Ko Dragiša Binić, onaj čuveni futbaler, brate, što trči ispod 5 sekundi 100 metara, razumiješ? Kad je poleteo, brate, da nije ovo ko Dragiša bio. Kaže, brate, odjednom, on kad je skočio. Ja ono, fiju gore, ono, tic, kaže, za dlaku sam ga izvukao. I kaže, preskoči gore, ova odmah Murija uletela ovo, ono, držali ga do uveče, ono, tamo videli ovo Srbinu, znaš, ono, budala, znaš, ono, kao, aj, kaže, pustili ga uveče, znaš, da nije bio Srbinu, vjerojatno bi ga sudili, ono, vidi, ja, ajde, kaže, pustili ga uveče, razumeš, kući, ali šta je tu fora? Ovo ti je slična priča, ti dođeš na splav. To su veštice, dronfulje, razumeš? Pa možda ima neka i dobra. Ma, gdje je stavo dobra, brate? Ima nešto. To je ko kad bih te rekao u septičkoj jami ćeš da nađeš nešto za jelo. Eto tako ti na splavu ćeš ti da nađeš devojku za ženidbe, znaš, to ti je to. Da. Možda neka konobarica. Možda ćeš ti da nađeš. Konobarica. Možda ćeš ti da nađeš u septičkoj jami nešto, brate. To kad nađeš ti da mi javi da snimimo novu emisiju. I dovedeš ovdje u studiju da je vide svi kako je lepa. I sad pazi ovo, ti dođeš na splav, vato, a znaš kakvi su tamo te dronfulje? A nije njoj, pošto ona veštica, nije da ti samo odati obje psihologu tih demona s kojima ti želiš da se družiš i voliš. Znači, nije njoj zadovoljstvo da se ona sad tu nešto mrka, razumeš? Da ti njoj kupuješ neke poklone. To je prevaziđeno, razumeš? Ona najviše voli da tebe napravi ljubomor. I da se sad ti pobiješ zbog nje sa Mikom, razumeš? I sada, na primer, Dušan je mlad dečko, ja ne jednom spavio, ali naprijed njega da zeznu, da razumije, ali on neće ni onda ide, on, naprimjer, neki dečko, znaš, ne govore ga, da, ide majlo. I ti dođeš, razumeš, lep dečko, ovo ono, demon tačno zna tu dronfulju na koga će da pošalje, demon zna njegov profil mentalni i duhovni. Znači, demonu smeta Dušan, zato što Dušan nije govedo oko ovi ostali, nego on tu nešto se bori, moralovo, ono, i onda demon tačno zna na koga će. I onda ona uzme pa ga gleda, pa mu ona malo gleda, pa se smeška. A ovamo gleda da li će ovaj njen emotivni partner, to se radnje zvalo švaler, jahač, razumeš? Yeah. Sad je to emotivni partner, razumeš? I sad, ona gleda da li će njen švaler da vidi da ona fleret sa ovim, razumeš? Jer hoće da ga napravi ljubomorni i da onda se njih dvojica pošibaju. I kad se njih dvojica pošibaju, demon je uradio posao. To, ba, to, ga, razumiješ? I onda ona, znači, njemu gleda Dušana, ona, a ovamo gleda da li ovaj da reaguje, ovaj govnjivo je Smrdović, da li on to vidi, i ovaj, znaš to, i onda kad ona vidi da on gleda, onda ona nastavi, i onda kad ovaj vidi, razumeš, onda je naprila ga ljubomornim, šta ti gledaš moju ribu, A ti, kučko, šta sad si? Ma nisam, on gleda mene, ja sam gledala zbog tebe. Ti si moja ljubav, ja tebe volim. Dronfulja, razumiješ? Klasično. Razumiješ? Šta će gledati moju ribu? Razumiješ? Razumiješ? I onda ti kad dođeš na splav, te dronfulje. Znači, nije njima do mrkanja, razumeš, to zla, ovo, ono, par iz Milana. To je prevaziđeno, to ove klinke se lože na to. To je prevaziđeno. One su veštice, one vole. Onda kad sedu u kafić, znaš ti kako ja ovog moga vrtim oko malog prsta, brate? Evo, sinoce, bili smo u kafić, bili smo na splavu. Znaš kako sam ga izmajmunisala, znaš, pobio se tamo s nekim majmunom, razumeš, ja mu flertvala malo. Znaš kako njih pravi majmun. Muškarci su stoka, treba ih gaziti, brate. To su smradovi, brate, sebični, bre. To su svi muškarci, svi si, to su stoka. Tako je majka učila. Jer ove današnje majke, ove kamenjarke, one svoje čerke uči. Vidi, čeri, svi muškarci su isti. To je stoka. Treba ih iskorištavati. Razumeš? I tako su današnje devojke sve naučene. Retko ćeš naći devojku koja nije ova. I onda ona ide, razumeš ono, da napravi incident, da se dvojica pošibaju. Razumeš? Tako da,
ti kad dođeš na splav ili takvom mestu da se skupljaju takvi likovi, razumiješ, ti je ono kao pumpadžija, neki šmekeri, razumiješ, pa onda je šmekerom ne biš na splav i te dronfulje, razumiješ, ti idu tamo, one, djuske, nešto, razumiješ, se prenemažu, razumiješ, te paćinice. Ti si došao mečki na rupu, razumiješ, i ona samo malo kreje da flerte ovaj majmun video, ti ne smiješ ni da je pogledaš, razumiješ, samo ako je pol, razumiješ. On, to je odmah, razumiješ, da ti sad, pa brate, ispolivo sam ga, napomeo on, pa šta si tamo tražio, brate, šta će ti ta priča? Šta će ti ta priča da ideš u Muri da daješ iđe u ovo? Razumiješ? Ne ideš na takav mesta i završena priča. Ideš, brate, dođeš kod Vukojice Sandić, ideš na guslanje, dođeš u neki planinarski klub, dođeš ovde, da jaše konja, dođeš, da u neki, dođeš tamo na hipodrom, imaš divađa, konjički klub, ili odeš na komove kod Borisa Ivanovića, katun mokra, da jašeš konje, dođeš ovde kod Ugrina, razumeš, malo trening, malo pametna priča, malo muzika, malo gusle, malo ovo, malo, razumeš? I ne, e, ajde idemo, ma ne idem ja tamo, brate. Pa šta bre, ti si sad pametan? Pa ja sam budala, vi ste svi pametni, paljba. Znaš, bolje da imaš dva normalna prijatelja nego da imaš 100 nekih lažnih prijatelja, razumeš, dijabolika i ovo ono. I tako čuvaš sebe i čuvaš druge od sebe, razumeš? Jer ti, na primer, ako dođeš na tako mesto, ti možeš nekog da povrediš. To je budala. I ti si ga povredio, a nisi morao, razumeš, da nisi tu došao. A, mislim, ti si ga povredio zato što te on napadao, ali ti si samim tim što si došao, ti si mu dao povod da te on provocira ovo ono i šta sad? On te provocira, ti se braniš, razumeš? Nisi ništa krivo, ali si ga povredio. Tako da pokušaš do njega da dođeš na neki drugi način. Evo imaš Instagram, imaš YouTube, pa snimaš neke kratke videe, snimaš trening, pa ustao neku priču iz istorije, pa ovo, pa ono, pa razumeš? I onda ti, na primjer, to niko još ne radi, evo to možda će Dušan prvi to da radi, to bi mogao možda Vasu da radi. Razumeš, malo trening, pa malo red treninga, pa red istorije, pa red duhovnosti, pa red zdrava hrana, pa ovo, pa ono, razumeš? I onda da klinci, razumeš, jel, on je ovaj, čim se bori ovo ono, znaš, njega sigurno prati dosta ljudi, i onda ovi klinci, razumeš, da ga vide, da uče nešto pametno, razumeš, da uče samo destrukcije. Zato su ti, na primjer, koncerti ovaj, kada organizuje škola Gusala Sandić. Nije to samo gusle, nego i etno pevači, kulturno-umetnička društva, etno pojci, zdravice, ovo. Znači, nije samo gusle, tako i ovo, da nije samo MMA. Nego ljudi mobiciš, momci, ako ćeš budeš dobar MMA borec, možda znaš i moralne stvari. Možda znaš kad ideš da spavaš, možda paziš s kim se družiš. Razumiješ? Znači, nije MMA samo rokanje, ko što većina misli. I, na primjer, Dušan, pošto ima tu zdravu priču, na primjer, on bi mogao tu da jel, ja ne znam koliko ima, ti si u toj MMA filmu, koliko ima takih MMA boraca kao ti, koji razmišljaju kao ti? Pa nema. Pa nema puno. Možda retki pojedinci. Pa nema, više se prenemažu. I u javnosti kažu to, u stvari, znam mnoge priče. A u praksi ne žive tako? Ti borci koji kažu, ja sam proličan čovjek, ja sam ono malo mrka se na splavovima, razumiješ, sa ribama, jebe, a on ga čeka žena, razumiješ, kući sa decom, on jebe tamo neku na žurci. Inače, ovaj, vi možda niste videli moje klipove, ja imam dosta pregleda, po milijon pregleda. Ja non stop pričam, upravo malim momcima, evo, žica se zna da ne ide po splavove, da šta riba ako radi, da čitaš šta. Nisam gledao. Tako da imam, i zato su i mene upravo, što vi malo prikažete, da su me razvlačili hrvatski mediji, naši mediji, da sam ja seksista koji izaziva nasilje, koji opravda nasilje, a ja sam pričao u emisijama ženama, znači ja pokušavam da naučim žene da ne provociraju muškarce, jer ne možeš nikog da maltretiraš psihički non stop i da ne očekuješ da on tebe ne prebije. Ja kažem, nemojte to da radite. I on je kao, vidi ga, ovo je opravdava nasilje nad ženama. Tuču. Ja kao, ženo, ja govorim tebi da ne provociraš muškarca. Ko ti kaže da ideš iz sobe, izađi iz sobe, nemoj da ga diraš, nemoj da skačeš naš na glavi, brate. I oni mene stavljaju novina da sam ja seksista koji promoviše nasilje. U hrvatskim medijima, to su me pljuvali, znaš kako su me pljuvali? Jedna stranica koja je Bešin izbacila, a i bio sam i tu u neke naše medije, Twitter su me nazivali da sam ja nasilnik, znači prve klase ono. Znači ja pokušavam da naučim žene da kažem da ne provocite muškarce, da ne izazivate muškarce, jer psihičko maltretiranje je dosta gore fizičko, znači tako da je. Mnogo gore. I to što žene rade, i ja pričam ljudima da žene su toliko namazane, znači ona decom u braku, ona decom, to su njene najveće, znači oružje, žena te kljuca i ona te zadnji udarac pred decom. I onda ti kreneš baš kad su tu deca, brate. Znači namazano pred decom. I onda deca vide, vidi ga ovaj. Ja sam vidio, znači ja kad sam bio klinac, ja sam vidio moj ćale, ja sam mog ćale ponekad kao fazon, vidi ga šta se ovaj dere na moju kevu, šta ne razumeš? Kad ja posle konta kad shvatim
kljuc, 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 i ovaj pukne, i ona ga navuče namerno pre decom, razumeš? Ne, moja Kena, pričam o za ljude, ja sam video, znaš, neke stvari. Tako da žene, kad ti žena načili dete, još ako je, što kaže Miroljub, znači neka veštica, ti si ga, brate, najeba. Ti si ga najeba, znači ona dete ima da okrene protiv tebe, znaš kako, ovako. Kako ćeš ti, na primjer, sad birati ono, ženu koja će ti roditi dete to? Pa to ne znam, na koji način, da neki menadžer, da li... Pa menadžeri možda, ali možda, Bog, vidit ćemo, to ne mogu tu ništa da znam. To, znači, ne budu, to skroz Bogu prepustam. Ako, ja skroz vjerujem Bogu, ako je ova dobra, on će da dozvoli, znaš da mi ona rodi dete, naravno ako sam ja debil, pa ne uočujem te neke znakove koje mi šalje. Znači ono nešto pravi, ja to ignorišem, a ja bato, ako ignorišeš, evo ti dete, pa sad i ignoriš. Tako da, brate, ne znam, to vidit ćemo što to ima, ali iskreno ti kažem, kako se bliže ovo se stvar, mislim da je blizu kraj, tako da ne znam da li se isplati još da ja sad pravim dete. Mislim da će brzo dođe taj kraj, tako da u suštini ne znam. Ali kažem ti, o tom još iskreno ne razmišljam baš o detetu, brate. Sad trenutno, ali ne daj Bože da mi rodi nekad Romfrid dete. Ali ja mislim da ovi momci što se pravi da su fini, a po splavima mrkve, ja mislim da su oni postali takvi zato što se druže sa takom mladim. On ih je otrovao. On ih malo otrovao. Oni su bili dobri dok nisu počeli s njim da se druže. Čika, Miroljube, mnogo se lažno živi. Vi niste svesni koliko ljudi pričaju neke stvari. Evo ja opet izlazim na sve medijski. Neko mene, brate, sad isprozove da je vidio da ja pišu neko dronfu ili nešto. Da sam ja nekog zvao, ja kažem svima javno, ali devojke, javite se, pokažite neke dokaze. Jis prišao kad devojci? Ne! Nikad nisam prišao, iskreno, znači, u životu devojci, ovako, nikad, brate, se zakunem sad odmah, nikad nisam prišao. Prilazili su mi, jeste, imao sam devojku, to priznajem, da je dobro, nije dobro, jer svaki put kad budete sa nekim, znači, ljudi iz veze, to su jako, znači, opasne stvari. Ne shvatite kako su to opasne stvari, znači, kad uđeš nekim u vezi. Poto, ako je ta veza loša, ako ima puno stresova, znači imaš posledice za ceo život. Žena, ako uđe pre braka u vezi, ako non stop menja partnere, ona izgubi sposobnost da bude sa jednim. Znači, ne možeš budiš. Znači, ako vidiš da tvoja riba, brat, imala mnogo momke, jedino možeš se oporaviti uz Boga. Ovako, ako vidiš, duže to ima ti izvadi dušu. Znači, ja zato govorim, znači, žena koja je spala sa mnogo muškaraca, sa više od pet, znači, to nije za kuću, brate. Znači, beži od toga, brate, to ima kobasica mnogo više nego bilo što u životu, brate, razumiš? Znači, to samo može ti izvadi dušu, ništa više, brate. Ništa više, brate. Znači, to su ti... No, najgore sebi što možeš da uradiš, brate. Da fuksu izabereš za ženu, brate. Pa kako da znaš koja je, brate? Kako, na koji način? Ne može ona, vidi, ona može na početku da nešto napravi fina. Kao što su te sve te, znači, koje su... Znači, koje su... Na splavima, namontirane su sve kulturne, fine, znaš. Oće ovo, oće ono, znači, na početku sve, ali vremenom ti ćeš da vidiš. Ne može ta maska non stop da bude tu. Vidit ćeš ako će, pa, brate, moraš da uhvatiš negde, brate. Moraš da uhvatiš negde, veruj mi, ako nešto, znači, loše radi, ne možeš. I ti ako ignorišeš te stvari, non stop, ono će Bog da kaže, brate, ti si biće koje sam ja dao, ja sam tebi dao slobodu i ja ću tebi da pustim da ti radi što hoćeš. Jesam ti ja, znači, opomenuo, dao sam ti, znači ti si video da se sa njim dopisuje, da je tamo, znači, lagala, nije bila tamo, ali bila ovamo, ona rekla da je bila tamo, lagala te ovo ono, ti to ignorišeš, dečko, pa šta ti ja radim, ja ti ostani s njom i čao. Šta, na primjer, sad ja imam mlad momak, 25 godina, ona me 2-3 godine, ono, pridobije, ja se zaljubim u nju, ne mogu bez nje, šta onda da radim, brate? I onda, posle 3 godine, prepoznam da je nešto da me prevarila, ali, brate, ne mogu se odvojiti, šta radim? Stegneš, brate, 5 ljudi ideš dalje, brate, ostaviš ideš dalje, brate. Pa, kako, brate? Kako drugačije? Ali ti 100% kroz... Ne može meni neko da me neko ubedi da tebe od jednom te nešto strefilo. Ti si imao te znakove, sigurno tebi je, znači, Bog, znači, život, znači, pokazivao non-stop. Samo što ti to ignorisao kod nje. 100%, brate. Znači, tebi znao stop ti nešto govori, ti moraš da je, ako ona nešto loše radi, moraš da je uhvatiš. Ne postoji laž koja može se sakrije, brate. I delo, ne postoji, brate. Znači, to izađe kad tad na vidlo. Znači, čovjek se sam lane. Znači, kogod lažeš dobro, ne možeš dobro kad lažeš. Da. Znači, ne možeš. A šta misliš, Dušane, da li su možda neprijatelji MMA boraca namerno podmetnuli Darka Lazića s ovim podgledom da truje ove... On stalo priča afirmativno o kamenjarkama ovo.
Ma on meni sumnje, brate, da ga nisu ovde ubacili da truje ove MMA borce, ove dobre momke. Ovi sve, ti sve pričaš ovo, moz, klanja on sve, ja volim Miško Polje, on sve kontra. Ja volim. On sve ga nije. Ovaj mala, šta te go... Možda su ga ubacili ovi. Da, možda, da, možda je on. Možda je strani element ovaj. E, sad, vi ako možete, mi dajete savjet kako da rađem sa devojku, normalno. Pa. Da bi mogao, na primjer, da budem uspešan MMA borac. Ti prvo rađa. Ti prvo treba se dovedeš u red, brate. Gle, kako si građen ko boler, brate, moramo, počneš da treniraš, brate, da dolaziš češće kod Ugrina, bato, da radiš vežbe, ovo, ono, gle, koliko ti je čkembe, brate. Razumeš, ko si u drugom stanju, je, razumeš. Tri pantalone da kupiš, gledam, odšliš ove pocepane pantalone, brate, a? Diskujem, brate. Pet glava. Ma, pet glava, brate. Razumeš, teđe ti, brate, razumeš. Če se dovedeš prvo u red, ovo, ono, presneš da paziš da malo treniraš, ono se sklanjaš to, i kad se dovedeš u red, onda... Ali znaš što je to jako bitna priča? Mlad čovjek, on ne zna da prepozna, mislim, ja to odgovorno tvrdim, mlad čovjek ne zna da prepozna šta je dobra devojka. Da, to ne zna. Znači, to mora da, znaš koliko tu ima fazona, znaš koliko tu ima caka, mili, to samo može neko... Ko je iskusan, ko zna žene, evo, na primjer, to što je tebi tvoj otac pričao, to isto pričao meni moj otac. Znaš, na primjer, on nešto, moja majka nešto bleje, ovo ono, i on tamo skrene pažnju, i ja držim stranu majci. Da. I on meni kaže, znaš šta, ti njoj držiš sad stranu zato što si budala. Kad se budeš oženio, onda ćeš da vidiš da sam sve bio u pravu. Ma rekao, daj, nemoj da pričaš gluposti, bre, ti si ovo, ti si ono. Kad sam se ja oženio, bato, kad se ja vidiš šta je žena, zove mene moja majka, ono kmeč, rekao, vidi. Ja sam na njegovom mestu, ja je bio 10 puta gori. Nemo više nikada si jednu ružnu reč rekla proti njega. Paljba. Jasno? Tako da, a ovo što su te prozivali ovi mediji, to je kompliment za tebe. To je kompliment. Jer ti da si budala, tebi te goveđi mediji te ne bi uopšte spominjali. Razumeš? Ili bi te spominjali ono, evo ga u klubu se slikao s nekim rofuljama, neke slike ovo. A ti čim činiš zdravu priču, ti moraš da budeš u goveđim medijima da te prozivaju, da te pljuju. Ali šta je poenta? Muškarac ne treba sebi da dozvoli da bude u kući sa zlom ženom. I ako ga ona provocira, treba samo da ode. Samo da ode. Najveća kazna, ne samo za ženu, za zlu ženu, nego za bilo kakvog buzdovana, je kad ga ignoriš. To je najveća kazna. Znači, samo ga iskuliraš i s njim nemaš nikakvu komunikaciju. To je najbolje. A ovo tu sad ona tebe provocira, ovo ono. Pazi, možeš da pitaš bilo koju kamenjerku koja ima malo morala, ona će ti reći, nije najveća kazna da mi muškarac zvizne šamarčinu. Mislim, to je ružno da muškarac zvizne šamarčinu, razumeš? Nema šta s njom da pričaš, ponoš da se kao dronfulja, paljba, ne vidimo se. Ali, znaš šta će ti reći? Svaka kamenjarka koja malo ima do morala, ona će reći, nije najgora stvar ako mi muškarac zvizne šamarčinu, nego kad me ostavi. Da me ostavi. Ali znaš kakva je psihologija kamenjerke? Sad ću ti navesti primjer jednog mog prijatelja iz Zadra. On je došao iz Zadra ovde u Beograd, tu pokrenuo neki biznis, krenuo da radi ovo, ono i tu naleteo na neku minu. Ona se fina, njanju, njinju. I rodila mu dete i ono, krenuo da mu prije krv. Znaš, ona moderna, ona, znaš, a dok nije rodila dete, bila tu tako, a sad, znaš, ima dete pa možda ucenjuje. To je ona standardna priča. Da. I on je nju trpeo, znaš, ono, samo bakle, ono, baba, kljuca, i on u jednom, nije on nju nikad, znaš, ono, skrene joj pažnu, ono, malo digne ton, ali, znaš, leba nema. I jednom, znaš, ona tako, ono, skakala da mu vadi oči i ovo, znaš, da, i on, brate, uzme jednu torbu, stavi gaće, čarape, ono, košulje, ovo, ono, dosta je bilo domaćice, više se nećemo gledati, paljba, i on krene na vrata. Znaš li ti kako se ova transformisala u sekundi? Znači, malo pre da mu oči izvadi. Odjednom plač. Nemo da ide, nemo da me ostavi, nemo. Brate, kad je kaže, kad je počela plače. Ja krenuo, ona klekla na kolena, ono da me moli. Uvatila me za nogu, ovako, brate, ne da mi da ide. Ja hoću da se istrgnem, ne mogu. Nemo da ide, molim da oprosti, molim te, da što plače, bato. Kaže, znaš ti, ono, ubi se od plačenja. Od plakanja, brate. I kažem ja njoj, vidi ovako. Evo, daću ti još jednu šansu. Ali danas, ima da me slušaš kao lovački pas. Je li ti jasno? Znaš, te lovački pas, to ti je najveći prijatelj. Razumeš, ide s tobom gde ti kažeš.
Zato, na primjer, jedan test lagan, kad ti, na primjer, ona priča nešto ovo, ono. Ti samo postaviš pitanje, vidi, ja sutra idem za Albaniju, tamo ću da se preselim, tamo ću da živim u nekom selu. Čujem koze malo, ono, tamo ću da trenu. Čiš sam u Albaniju? Počne preveći očima, razumiješ? Na primjer. Da, da. A lovački pas ide s tom gde ti hoćeš. Ja ne upoređujem ženu sa kerom. Meni je otac moj govorio da niko ne može da ti bude tako dobar prijatelj kao dobra žena. I to piše u Bibliji, dobra je žena dar od Boga. Sad će ovi govođi mediji da iseku ovo što sam ja rekao, pa da pravi neko, pravi slobodno. Voli me uvo, oni, znaš, mene i tako prozivaju, ti satanisti. Ali šta je pojenta? U Bibliji piše, kad Bog hoće nekog čoveka da nagradi, da mu dobru ženu. Ne lovu, tozla, kola, ovo, nego da mu dobru ženu. Dobra je žena dar od Boga. I sad pazi, ona, da, kaže, ali danas ćeš da me, kaže, ali danas ima da me slušaš kao lovački pas. Sve ću da ne slušam, kare, vrate, taj dan je bila normalna, sutra sve po starom. To je to. To je psihologija kamenjarke. Znaš, jel ona je istrenirana, ona nije trenirana da poštuje muža. Ona ne zna šta je porodica, šta je brak. Za nju je muž, razumeš, sredstvo za iskorišćavanje. I zato s njom nemaš posla, od žena bežiš kao od kuge, nemaš šta da priča s njom, zdravo. Samo, ok, da, ispoštuješ, kreneš glavom ili ignoriš. Nemaš šta s njom da pričaš. Ti čim s njom kreneš da pričaš, ti si već ulaziš na minsko polje. Razumem. Nemaš šta da pričaš, kad budeš odlučio se ženiš, dođeš kod čoveka koji je ozbiljan, koji zna i onda ti on kaže, prvo će ti kaže da li si spreman. Da, možda finansijski. Moraš da budeš spreman na sve načine kao Darko Lazić. Znači, fizički, duhovno i keš, lova, biznis, to sve što on ima. Razumeš? Tako da, devojke, znate koliko zarađuje od monetizacije, MMA, respekt, Darko Lazić. Znači, kod njega ćete imati sve, lep, zgodan, šarmantan, tako da... A zato zagrađuju. Da, a to će brzo se zabao ovde kod Ugrina, sad kad krene da radi ove vežbe za... I onda kad hoćeš da se ženiš, znači, dođeš kod čoveka, on će ti kaže, vidi, dobar si, ali moraš da radiš na sebi još ovo. Da. Kad se tu izgradiš, dođi da priča. I onda on ti dođe, vidi, ima Zorica, Dragica, Milica, i ti sad ono, sve su dobre. Sad ti biraš koja ti se sviđa. Ne sviđa mi se nijedna, okej, čekamo da vidimo nekada koja će ti sviđa. Znači, mora i da se svidi, nije samo da... Nije samo duhovno, pa i realno, mora bude fizički. Mora i fizički da bude, razumeš da ti odgovara. I onda ti imaš da biraš, ali od dobrih devojaka. I ovaj ti kaže, vidi, ovaj iz dobre familije, to, iz Bilo Pavlića, ova ti iz Kuča, ova ti iz Morače, ovi su odavde, ovi njeni familija, ova, sve, imaš celu priču, istorijat, razumeš? Ko kad kupuješ kera, brate, ti za kera sve znaš, istorijat rodovnika, za ženu ne znaš. Pa za ženu treba znaš valja 100 puta više. I onda tu nema greške. U stare vremena se ljudi nisu razvodili, jer su se ženili na takav način. A sad su svi pametni, on, razumeš, šiljokuran ima 16 godina, on zna da prepozna dobru devojku, razume. I onda više od 50% brakova se raspada, a ovih 50%, ovo ostalo, žive tu, razumeš, da bi mogli da skrpe, da plate stanarinu i ovo i ono i tako dalje. Tako da to su, ali za tebe se ne brinem, ti si... Nema problem, samo da kilaž malo da skinem. Samo malo kilaž, ovo... A kada smo kod toga, Dušane, koliko imaš ti problema sa skidanjem kilograma kad se rade MMA borbe, kakav si što se tiče, da li suplementacije unosiš možda neke steroide? Steroide još smo počeli, gledajte kako se zove, ali što se tiče, sad imao sam leti, kad sam sad bio na mogu, imao sam 98 kila. I sad spuštam u nižu kategoriju, tako da sad imam nekih 90 kila, a spuštam u 70 za meč, znači još 20 kila. Mislim, spustit ću ja do 80 i onda posle 10 kila spustam onaš kako to ide, sauna, voda, so, malo izgledanje i tako dalje. A kad je iskreno u pitanju, jel paziš ono šta jede? Pa sad više pazim, nego... Sad sam počeo nekih 15 dana više da pazim, inače mislim da je to jedini zadnji porok koji mi je ostao u životu, to je loša ishrana. Tu sebe, ne mogu da baš pohvalim. Sve sam izbacio u životu, nikad nisam popio čašu alkohola u životu, nikad nisam uzeo nijednu drogu, ne izlazim, ništa, ali jedan, brate, sve i svašta. To je jedino što mi je ostalo da pobedim sebe. U tom smislu, jeste to, brate, da ono, izbacim lošu hranu, ali na to sam malo slabiji sad još. Dobro, mislim, sad sam već malo bolji. Kakav je vaš savjet za ishranu, za nekog, na primjer, njemu da date savjet, da kako se priprema lupav za 5 mjeseci, ima neku borbu, šta biste ga savjetovali, šta da jede, čime da se hrani? Pa ja bih mu savjetovao da ne učestvuje u borbama, ja bih mu savjetovao da napravi neku priču kao što su ovi uradili braća Ugrin ovde, znači da obučava momke
pošto on ima znanje i duhovno, ne samo trening, jer pazi, on trenira od 17. godine do 27. On ima trening u malom prstu, razumeš, i obuku i sve i ovo i ono. Naravno, uvek može nešto novo da nauči od nekih starih iskusnih boraca. Naprimjer, ja da sam na njegovom mestu, ja bi se javio Vojvodi ili Pećancu, da ode kod njega na obuku, da od njega nauči, to je čovjek koji ima ogromno iskustvo i ogromno znanje, da tu nauči neke stvari, da još unapredi svoje veštine. Jer pazi, na primjer, ovo sad što on skida kile, to je mnogo nezdravo. I onda ti napraviš, nama trebaju, vidiš šta je otvarao Sveti Sava. Sveti Sava je otvarao škole, gde je učio mlade ljude stvarima važne za život. Učio ih je teologiju, učio ih da rade neki posao, učio ih, razumeš, da čitaju sve to pismo, pismeno sve ovo. Ljudi danas, klinci treba da se uče duhovnim stvarima i treningu i ovo i ovo. Zato ja, na primjer, ovaj Ugrin centar gde smo sada, ja odoživljam kao jednu školu koju je osnovao Sveti Sava. Jer ovde momci dolaze da treniraju, dolaze da uče i nama treba što više ovakih škola. Ne da to bude teretana, pumpaš mišiće, da ideš da se šibaš, nego da budeš muškarac, da budeš muž, da budeš domaćin, razumeš? Da znaš te neke moralne stvari. Zato, na primer, jako bi dobro bilo da sam ja na njegovom mestu. Ja bi napravio neku, ja bi prestao se borio. Nego bi, on je dovoljno napravio sebi ime da možda napravi jedan klub koji će da širi jednu zdravu priču i trening i zdrava hrana. Zdrava hrana, to se lako, razumeš, to se nauči, nije to neka stvar. I onda, razumeš, da on uči te stvari, evo ti na primjer, najbolji primjer ti je Novak Đoković. Razumeš, koji je na biljnoj hrani najdržljiviji čovjek. Ti možeš da pogledaš i ove, na primjer, imaš video, imaš onaj film Game Changers, gde se pokazuje kako ljudi koji su na biljnoj hrani su najjači ljudi. U prirodi su ti najjače životinje biljojedi. Nosorog, slon, razumeš? I tako dalje. Tako da, zdrava duhovna hrana, zdrava fizička hrana, ja sa njegovom mestu, ja bih napravio jednu školu, kao što je ova, iznajmio bih neki prostor i tu neka priča, tu bude neka polica sa knjigama, istorijskim, ovo, ono, razumeš, da se čita. I tu da dolaze klinci, da to bude, da momci kao što je on i koji su u ovoj zdravoj priči, da otvaraju škole. Gde će decu da uče, razumeš, ne da budu pumpađije, sileđije i ono šta je, razumeš, ko, svi da ono što je napravio Neša Bridges, ono, sa onim, ono, šta je bilo sa onim, onim, kako se zove, onaj hula hop, razumeš, oko vrata, razumeš, ne da se oni uče šta je bilo, razumeš, i ovo, ono, razumeš, nego da se uče, da imaju samopouzdanje, da su istrenirani, ali ne samo fizički, nego i duhovno, razumeš, i oko žena, i oko biznisa, i onda da se uvežu tako te neke škole koje bi imao Dušan, pa braća Ugrin, ima tu još Pavojda, Ilija Pećanac, i tako ti neki, te neka zdrava priča koja nije samo šibanje, rokanje, nego da ima jednu duhovnu dimenziju, razumeš? Tako da, i jedan od vrlo bitnih aspekata tu je zdrava ishrana. Zato što vodeći uzrok smrti je nezdrava hrana. Razumeš? To je vodeći uzrok smrti. I evo ja, moj prijatelj koji je poslovođa u jednom supermarketu u Beogradu, kaže, Miroljube, znaš koji su najprodavaniji proizvodi ovde? Najprodavaniji su konditorski, znači ovo čokolade, keksi, ovo đubre, pa onda duvan alkohol. Razumeš? Tako da, ne trebaju nama neprijatelji, mi sami smo sebi najveći neprijatelji, sami sebi oduzimamo život i sami sebe trujemo. Tako da, jako je bitno da čovjek bude zdrav, fizički, a pogotovo duhovno. Jer ključ, svaka bitka se vodi prvo u glavi. I ti kad si u glavi kako treba, razumeš? Ti onda možeš, pazi, ti kad si, na primjer, u bedaku, naletiš na neku kamenjerku, družiš se s nekim budalama, znaš, i onda padneš u depresiju, znaš, nije ti ni do treninga. Znaš, ono demorališ, a ti kad si ovako u drilu, pa čitaš malo, razumeš, čitaš Kosovsku bitku, pa čitaš Bojana Fundini, pa čitaš Vojdu Marko Miljanova, pa Vasilija Trbića, pa ovoga, i onda razumeš, i onda dođeš, brate, ovde razumeš, pa treniraš, pa ovo, pa ono, pa malo, pa priča sa zdrava priča s ljudima, razumeš? Tako da, ovakvi centri kao što je ovaj, ovo što su napravila braća Ugrin, to je zdrava priča, da se takvih školica što više otvara, da baštinimo tu ideologiju Svetog Save, jer Sveti Sava je bio neko ko je otvarao škole, po tome je on poznat. Mi nemamo danas srpske škole. Mi nemamo škole gde se ljudi uče moralnim stvarima. Evo, imaš ovake škole, privatno. I takvih škola, pošto državu to ne zanima, ovakvi mladi momci koji su moralni patriote, ovo ono,
da se otvara što više ovakvih škola i onda da se umreže, da to bude, razumeš, da se to otvara u svim svuda, jer pazi, ja ti kažem da u Hrvatskoj, ja znam tamo kad odem, mnogo ljudi prati ovu priču. I mnogim ljudima se sviđa ova priča. I oni vole da skidaju fazon i tamo nešto da rade. I da se to internacionalizuje, ta zdrava priča. Mi smo kolevka civilizacija. To kaže Herodot, otac evropski istir. Nismo mi, sad se mi nešto pumpamo. I ti kad odeš na jedan zapad, vidiš koliko smo mi duhovno jači, da razmišljamo na jedan potpuno drugačiji način. Ima i kod nas budala. Ali mi smo još sačuvali tu klicu morala, dostojanstva i tako dalje. Tako da, mislim da je Dušan, ne bih ja sad njemu tu da delim neke savete i ovo ono, ali ja sa njegovom mesto, ja bih batalio borbe, znači napravio bi neku školicu, razumeš, trening, zdrava hrana, ovo ono, tu bi lepa kinta mogla da kape i onda opet da se zatrpavaju ove videi na internetu. Edukacija, razumeš, kad ovi neće, uzmeš, brate, ti jedu, pa ti znaš bolje o životu i moralu nego 99% nastavnika u školama. Ovi nastavci u školama, to sve dijabolici, nemorali, razumeš? I ovi neki koji su morali ne smiju da pisnu. Tako da, nama su potrebni ljudi kao što je Dušan Ilić, kao što su braća Ugrini i Vojda Ilija Pećanac, tako da, koji će da pričaju zdravu priču, ali da nešto ponude. Evo, dođi kod mene u centar, ne treba to da bude, ne znaš šta napucano, možeš da nemaš nijednu spravu. Ti kad znaš tehnike, ti možeš da treniraš na strunjači. Ti možeš da radiš kondiciju na strunjači kad znaš fazone. I vežbe ove, pa ovo, pa ono. Evo, skoro sam video, iskače mi neka reklama na YouTube-u kada uđem da gledam neki video. Amerikanci su napravili jedan web sajt gde ti klikneš koliko imaš godina, jesi muško ili žensko, šta hoćeš da razviješ, koje mišiće, neki upitnik. I onda ti on zada šta da treniraš, koje vežbe, online. Znači, jako dobro, to bi naši momci uradili bolje nego Amerikanci, 100%. 100%, to je praksa pokazala, kad mi nešto radimo bolje nego Amerikanci. I onda tako da se momci da uče i online, da koristimo tu tehnologiju, da budu ovako neke školice, ne treba to da bude 1000 kvadrata i ne znam, neka oprema, senzori i ovo ono. Zumeš? I tu ima kinta. Ja ti kažem da tu ima kinta, da se tu ljudi povezuju. Ali dobro, evo, on je prošao tu obuku, on sad zna sve fazone, ima tu... Stimo možda nekad u planu ovako nešto, u budućnosti da otvoriš. Pa vidi, ja definitivno nemam plan, znaš, se borim ceo život, ceo svoju mladost. Imam plan, moj neki plan je da kažemo da ja odradim još neke borbe, da napravim dosta love, mislim, ja sam medijski dosta progurao, mislim da će to biti sve više i više. I mislim da već imam, da kažemo, mogućnost to da uradim, što kažem, Miroljub, i dosta ljudi, meni se jave, brate, dnevno po 5-6 osoba da me pitaju za prijatelj trening. Znači ja sad, brate, dobijem, ja ću imati, brate, 300 ljudi, ovako. Ali kako se zove, cilj mi je da uznajem još neku lovu iz ovog sporta i da napravim neki dobar biznis. I onda da ustaje biznis, da ono, bukvalno budem na internetu, imam svoj biznis i da širim zdravu priču koliko je do mene moguće da što više. Znači, ljudima pomože mi naravno da usrećim ljude koje volim, brate. To mi je cilj, brate, da ljudi koje volim da oni budu srećni i da budu slobodni, da ne mogu više ništa naš da rade. To mi je jedan ciljeva isto. Kad si ulazio u ovaj MMA sport, ili imaš tad ili sad, da li imaš nekog idola, ono, ko ti... Nemam idola, nikad nisam imao idola, mislim da, ono, ako ti idol neki čovjek... Kao primjer neki, na primjer, Aleksandar Rakić u MMA sportu. Nemam idola. Kako može tu meni naš da bude, zašto mi on bude idol, brate? Ja mogu da kažem da je on dobar borac i da treba da pokradem, znači, neke fore od njega, za trening, tako da, a da mi bude idol čovjek, to sebi nikad nisam dozvolio i to sam već kad sam bio mali, sam skontao da to je jako pogrešno, da imaš idola kao čovjeka. Ti se odmah sebe stavljaš ispod njega. Zamisli tebi da bude idol neki čovjek. Pa ne znači ako on bolje ima borac i uspješniji u tom polju od tebe, da on bolji čovjek od tebe i znaš da više vredi od tebe. Ja znam dosta ljude koji su uspješni biznismeni, sportisti, ali su šljam od ljudi. To su tako glupi ljudi. To su tako primitivni ljudi. Ti ne možeš da veruješ. Ti ne možeš da veruješ kako to ne vredi ni paru, brate. Kao čovjek. Tako da ne znači ako je neki medijski sportista, razumeš, tamo on ima neko zvanje, ono, osvoja neke šampione, da je on bolji čovjek od tebe, brate, ili da je nešto iznad tebe, tako dalje. I apelujem mladim ljudima da ne treba da imaju nikad idola, brate. Nikog. Treba da uče od pametnih ljudi da... Pa da, ako slušaš neki savjet od nekog pametnih. Da, imaš idola, gledaš ti, mislim, to je katastrofa, brate, to nemo nikad radiš, brate, to je užas. Jesi bio možda nekad, ali nisi ti sigurno neki fan od nekog borca, ono. Pošto sad vidi, na primjer, ti sigurno ima nekog kome si ti fan.
Ko gleda tebe, ti si ono idealna ličnost. Ja kažem ljudima, meni jako ružno, znaš, kad mi napišu ovaj klinic, ti si Bog, razumiješ, znači to rekao, nema, to mi pišete, to nije, nisam, brate, ja bogošterat, ali kažem ti ono, ok, da imaš nekog ko ti se sviđa na tim društvenim mrežama, kako se to možda nazovemo, fan, ne znam da li je to prikladno, ali ko ti se sviđa, koga će da učiš nešto i da ti bude ok, i da voli da slušaš, to je ok. Ali ne ti bude idol, brate, nikako u životu, nemoj da ja nekome budem idol ili bilo ko drugi, brate. Učiš od pametnih ljudi i to je to. Dakle, učiš od pametnih ljudi, na primjer, prva asocijacija mi je možda Srđan Đoković, otac od Novaka Đokovića. Tako, on je svog sina istrenirao za mnoge pametne stvari. Zato je bitno da imaš roditelje, ali koji danas mladi momak ima pametne roditelje koji će da ga uče pametnih stvari? No, sve retardi, brate. To je jako teško, tako da to je vrlo nezgodna priča i onda mladi ljudi, eto, zahvaljujući internetu, mogu da uče od drugih ljudi, pošto nemaju roditelje, da od roditelja uče. Znaš kako u Bibliji kaže? Od oca se nasleđuje biznis i imanje, a od Boga je dobra žena. Koji danas otac ostavlja svom sinu, razumeš, biznis, razrađen, u koji ga uključuje da on već onda krene da rada, i ostavlja mu imanje, nego danas ni mladi ljudi sve moraju od nule da stvaraju. Ali dobro, eto, dobio si život preko tih problematičnih roditelja, imaš glavu na ramenama sad. Gledaj MMA Respekt, iskidaj fazone od pametnih ljudi. Da. Šta možemo tebe da očekujemo u narednom periodu? Gde ćeš se boriti, šta ćeš? U narednom periodu imam sa neke malo veće planove za sve. I za uopšte ovako, i za medije, i za ovo, i naravno za borbe. Očekujte vrlo uskoro, počeo sam da radim sa još jednim čovekom. Što se tiče snage, eksplozivnosti, kondicije i tako dalje, i već ima dosta napretka. Tako da se zahvalim mom treneru iz Superman atlete, znači Ivanu, Snyderu, tako da imam, naravno, mom treneru Icku, da uskoro čekaju, znači, velike stvari, skidam u moju kategoriju gde pripadam, idemo na jake mečeve i bit će to sve full, brate, uskoro, znači očekujte veliki boom uskoro, čekamo, samo polako. Kakav je vaš savjet, Miroljube, da kažem, aj za nekog MMA borca, sada ja hoću da postanem profi MMA borac, šta treba da uradim, da popravim na sebi da bi... Da bi bio dobar MMA borac? Da. Pa, ko hoće da bude MMA borac, mora da radi na svom fizičkom i duhovnom zdravlju i da uče od najboljih stručnjaka. Znači, duhovno zdravlje, da se sklanja od nemorala, čita Sveto pismo, da čita istoriju naših slavnih predaka. Preporučujem sajt ordeni.rs, tu su najbolje knjige iz istorije, koja nije Bečko-Berlinska škola. Iskrena, evo, pogledajte kako trenira Novak Đoković. Danas je velika zabluda da mora da se jede meso. Ljudi koji su najjači i najizdržljiviji su na biljnoj hrani, što više sveže i sirova, integralne žitarice, što jede konj. Znaš, kad su pitali Cigo, ko je najjača životinja? Kaže, lav. A što lav? Pa kaže, zato što je jak kao konj. Tako da, ako hoćeš da budeš jak kao konj, treba da jedeš to što radi kao konj, da budeš istreniran, da vežbaš, da spavaš na vreme, jako je bitan oporavak. Imaš sjajne knjige Iskrena za sportiste, Oporavak sportista, Dodaci u ishrani sportista, Mentalno zdravlje sportista, koje je pisao čuveni doktor Milisav Niković, koji u svoje vreme bio najjači čovjek na svetu, kome je čuveni Taiji Kaze prvome čestitao crni pojas u Beogradu, kad su došli najbolji evropski borci da polažu kod njega. Tako da, i da se uči od najboljih boraca. Naprimer, ja da sam MMA borac, ja bi došao kod doktora Milisava Nikolića obavezno. On se više ne bori, ali je u jako dobroj formi. Da doktor Milis Nikolić ti kaže, on je stručnjak za sport, uči od najboljih svetskih stručnjaka, i ja bi njega angažovao da mi on kaže koje vežbe da radi, čime se baviš. Judo, košarka, fudbal, MMA, ok. On će ti kaže, vidi, za MMA bi trebao da radiš ove vežbe za ove mišiće, za ovo. U MMA, jel pazi, on je bio u karateu tata, razumiješ? Znači, mislim, on je i ovako, ta nije bio MMA, ali on je isto, kad je bila neki incidenti, znači, on briše patos, razumiješ, sa ljudima ovako. Ali on zna kao stručnjak. On je lečio najbolje svetske sportiste, da ti kaže koje vežbe ti da radiš za MMA. Kako da se hraniš. Oporavak je jako bitan, moraš da ideš na vreme da spavaš.
da se, da bi se organizam regenerisao. Onda tu neke cake oko iskrena, na primjer, ti sad na primjer imaš meč i sad pauza u meča, ti ne smeš da se dopinguješ, to je podrazumeva se. A ti možeš da uzmeš u bocu od pola litre vode, da nakapaš 150 kapi tinkture cirkulacije. I je ta paprika. I onda ti to kad uzmeš, zvizneš pola, uzmeš 2 decilitra. To te onako malo je ljuto, ne ispečete, ali ti znaš ono dobiješ energiju. Na prirodan način se, da kažemo, ovaj, povratiš i dopinguje. A, jako je bitno, jer ti kad si na biljnoj hrani, tebi će mišići sporije da napreduju u odnosu na meso jeda, ali ćeš imati jače mišiće i izdržljivije. Ovo su napumpani na mesu. Ili čovjek je ponad tome i biljojed. Čovjek je mašina ugljena hidrata. I ljudi misle ako neko ima lake mišiće da je jak. Ne. Razumeš, ti moraš da imaš jake mišiće koje moraju da imaju adekvatnu hranu. Soja ima duplo više proteina nego bilo koje meso. Ali su ih ovi otrovali, soja, GMO, ono. Znači, ishrana, oporavak, adekvatan trening, dođeš kod doktora Milisava Nikolića, ti kaže koje vežbe. Ako kod njega malo teže da se dođe, on je u Švajcarskoj, ali ko je uporan, naći ga. I učiš od najboljih. Naprimjer, po meni, čovek koji zna tehnike, je Vojvoda Ilija Pećanac, na sajtu kostapećanac.com ima link obuka, mogu njemu da se jave, znači, mnogo ozbiljan igrač, po meni, da se neko ne uvredi, ajde da kažem, jedan od najboljih instruktora, ja da sam MMA borac, ja bih kod njega išao da učim te neke tehnike i zahvate i ovo i ono, ishrana je jako bitna, ima na sajtu zakonizdravlja.com jako puno knjiga o zdravlju, mogu da pročitam samo moju kratku knjigu, mala škola zdravlja.com ima na sajtu besplatno. Ove knjige od doktora Milisava Nikolića koje sam preporučio. I onda, šta je tu poenta? Ti si onda u top formi, a nisi narušio svoje zdravlje. Jer džabe tebi da budeš svetski, da budeš MMA top broj 1 ako izgubiš zdravlje. Sve ti je džabe, razumeš? To je ono što Isus kaže, džabe čoveku da ceo svet zadobije ako duši svoje naudi. Tako da, čovjek koji je pametan može da bude u svakom poslu koji se bavi najbolji i da sačuva svoje zdravlje. Ništa, Dušane, želim ti se zahvalim što si pristao na intervju što smo odradili. Viđat ćemo se često, nadam se, u Ahileju. I nadam se uskoro neki intervju da se odradi povodom neke borbe, da najavimo. I... No, biće uskoro. Nadam se da si nešto naučio, da ćeš poslušati neki savjet od... Ja sam bilo čast i lepo pričati sa Miroljubom. Miroljube, na kraju vama da se zahvalim, još jednom je bio drugi put. Hvala ti, puno sam naučio tebe sad ovoj uvijek. Ali o ženama... Ne. Da hoće da skoči sa dve noge na mine. Doktor, ti si doktor za žene. Nadam se, pa, ja sam morao na kraju da ubrzam ovaj intervju, pošto tako je. Već me demon radi. Već ga demon radi. Već hoće dragi gledati, samo privremeno hoće da si dovede u red. Tako je. Neće biti čitelj o politici. Ljudi, ovo su bili Dušan Ilić, MMA borac, Miroljub Petrović, doktor. Na kraju želim da se zahvalim Ugrin Combat Fitnessu. Dođite u Ugrin da trenirate. Miloš i Marko Ugrinović, ostavit ćemo link ispod klipa i da vam kažem, zapratite MMA Respekt, subscribe, like, share i šta da vam kažem, vidimo se uskoro sa novim gostima, pozdrav za sve.